Danas nastavljamo priču sa Mikijem Adamovi. I bavimo se onim čime smo završili prethodnu epizodu, a to je priča o 4D-u, softverskom rešenju iz Francuske koje se razvija prethodnih 40 godina i koje se primarno bavi bazama podataka i paketom rešenja koja ih okružuju, a koja je osnova mnogih velikih i kompleksnih sistema, a na kojoj Miki radi već više od 30 godina. Kroz to ćete čuti kako se kompanija razvijala, kako se softver razvijao, kako se njegova uloga razvijala, jer naravno sa jedne strane mnogo je zanimljivo kako je na izvoru, ali je isto tako često zanimljivo, a možda i više zanimljivo kako izgleda to na kraju u implementaciji. Pored toga, njegova karijera je i dopunjena time da je dugi niz godina bio jedan od prvih i jedinih Apple trenera na ovim prostorima i komentarisali smo naravno i to i razne neke poslovne odluke kompanije i svašta nešto što se dešavalo u prethodnih 15 godina. Uživajte u ovoj epizodi. Epson je vodeći svjetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike uz superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktualnim modelima i promocijama posjetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Odnedno sam postao urednik i autor na portalu Naša mreža. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našamreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Nastavljamo manje više gde smo stali. Počeli smo priču o tome šta je 4D, softverski paket u kome ti radiš već 30 i kusur godina, odnosno ekosistem, baza podataka i pridruženih softverskih rešenja oko toga. E sad, objasnio se otprilike neki kontekst samog softvera i istoriju. A sad dolazimo do zanimljivog dela priče, a to su implementacije. Kako je počelo? Pa prvo, ajde, kako sam ja došao u dodir, znaš, mi smo u Blueprintu, 91. i softver se razmenjuje, ili Macintosh. I ne znam da je Gođa bio dono neke dve kutije disketa, ja sad kao šta je to, PageMaker, ovo, no, nemam pojma, i piše ovako dve diskete, baze Makedonca. Preko, šta je ovo, koji Makedonac, gde, šta, gurnem ja ono unutra, pokrenem nekako posle nekog vremena, shvatim ja šta to može da bude i napalim se skroz. Ono, taj Makedonac je moj drug Milkan Skojkovski iz Plandišta, koji je već radio 4D od tada, on je radio, to se Agrobanat Holding se zvalo i on je razvio ono što bi mi danas rekli ERP za poljoprivrednu industriju, jeli? I ja tu otkrim to, jedna disketa su bile stvarno njegove baze, a druga disketa je bila originalna disketa 4D-a 2.2, nešto. Oni su imali čudan način zaštite i samo jedan softver na Macu to umeo da iskopira. Znači, oni su imali namerno bad sektor na flopi, namerno napravljen i i to je proveravao, pošto ti traže malo, pa ti traže ubaciti tu disketu, ono, jednom dnevno ili. Tako sam je otkrio i te prve godine sam se igrao, ono, šta ću, da li ću onu moju bazu za futbal, pa sam to nešto pravio, provaljivo. Znaš, sad ovi, imao je neku čudnu vrstu polja, zvalo se subtable. Šta je to, majku, ti tvoju? A on, odnosno, tad se još zvalo subfile, oni su tek kasnije u verziji 3 promenili terminologiju, znači ono što bi mi u bazama podataka zvali tabela, oni su zvali file. Znaš, tako da je ovo bilo, pošto to je FileMaker, FileMaker je to isto tako zvao, pa se to kao bilo nekako domaćilo. I onda 92. kad sam ja otišao, ja počinjem, učim ja tu razne ove, kako se zove, međutim, tada onako odlazim kao do faksa da još nešto vidim ili ne idem, idem do grada i svraćam kod moje drugarice koja se u tom trenutku zabavlja sa Dekijem Dejanom.
čiji je najbolji drug, suvlasnik te firme Don Trade, i on vidi tog magneka, vidi to što ima i sve u svemu, oni tu vide nešto što može da se radi i ja i deki praktično pokrenu, tad to nisam znao kako se zove, ali mi krenemo ono neke biznis stvari, da vidimo kako funkcioniše ta firma. Bilo užasno komplikovano, sankcije, uvoz, izvoz, tranke farme, rad sa industrijom, i da pokrijemo te delove. I mi se tu onako kao nešto spoljni sa prvo iz zezanja, čisto hobija, pošto smo se mi ono družili, a onda su ovi to videli, pa kao što vi ne bi ovo, što vi ne bi ono, i to se na kraju završi da oni mene praktično zaposle, kupe mekove, kupe 4D, znači prvo su kupili 3 meka i jedan štampač, onda su kupili još 10 i server i šta ti ja znam, tako bila baš ozbiljna priča, i kupe 4D za ne znam koliko korisnika, i ja tu krenem da razvijam, jeli, znači od 93. do negde 96. nešto što bi mi danas nazvali ERP, samo se to tad nije tako zvalo. I ono, radim na tome. Ono, znači, učiš one sve poslovne procese, šta ja znam. Prvo, poslovne procese u firmi, ja ne znam mnogo o ovim, nisam nit studirao, nit pratio ono što je danas se zna, odeš na FON ili odeš negde, šta ja znam, koje fakultet već, ovaj, biznis struke, da ti nauče te procese i šta ja znam. Nit sam to onako, što se kaže, unutar firme radili. To je bio prvi kao veći, usput ja to sad malo radim neke ovako softverčiće, mada znaš, to je samo za Mac, tako da ti je prilično ograničeno tržište, nemaš ti to kome, znači ko će sad, e, ja ću da ti uradim bazu za video klub, ali znaš, moraš da daš $2000 za računar, to malo nije ovaj, znaš, ali biće mnogo dobro, biće mnogo dobro, da, lepo će da izgleda. Tako da sam se time bavio do negde 96. onda sam onako, baš sam se, kao što znaš iz prethodne priče s Blueprintom, ja se dam skroz, tako se ja dolazi u 8:30, odlazi u 7:00 uveče, znaš, i tako te stvari, sve ovo, ono, i puko sam jednostavno, ono, i, kaže, istrpio sam se skroz i psihički i sve, i jednostavno nisam video budućnost u tome, i ja te 96. ono, dajem otkazi, odlazim i praktično se ne bavim programiranjem. U stvari, bavio sam se u Colorgraph, znači napravio sam njima sa sistem, kad sam ja se zaposlio kao full time. To je bila ona vrsta simbioze. To je ono vreme, da ti si mlad, ne znam, Radoman Božović je bio premijer, i tad je bilo DO, tad je mogao da imaš DO, za razliku od 5-6 godina ranije. Morao si da imaš minimum 2 zaposlene. Ti danas ne moraš da imaš zaposlene, ali praćaš doprinose, kao neko mora da bude direktor, pa plati na minimalac, znaš, ali ovaj, tad si morao da imaš 2 zaposlena, znači ono, sve plata, ovo, ono, i ovaj, a pogotovo ako si se bavi još spoljnom trgovinom, moraš da imaš 3. Znaš. Ali jednog referenta. Jednog referenta. Tako da je ovaj došlo do simbioze, ja sam rekao, ok, Peđa, evo, ja ću da naplaćujem, dogovorit ću, uzeo sam mobilni, sve što sam mogao sam plaćao preko računa, a ovaj, on je mogao, ako on to mene, da diže tu platu koju ja nisam uzimo, razumeš, ono, sve ima, ono, kešu digneš i sve, tako da je bila simbioza, moji troškovi su njegovi troškovi i tako. Tako da sam ja to radio, onda smo napravili, pošto je njima osnovni biznis bio osvetljavanje, imaju 2 osvetljivača već tada u tom trenutku, ovaj, kako se zove, kod njega je radio čuveni naš poznati muzičar Gvozden iz Kristala, on je bio lino operator, ovaj, i ja sam uradio softver praktično za fakturisanje, ali sam usput, međutim, oni to nisu počeli da vode, nažalost, ono, koliko je rolni utrošeno, šta je bilo, pisali su sve skupa, ko će da prekucava, ali realno, ja mislim da je to softver koji dan danas upotrebi, iako firma nije Peđina više, naš drug Neše koristi, zvao me pre 2 godine da mu nešto, kako se pojavi novi Windows, znaš, kupiš novi računar, nemaš stari Windows, mora novi, pa mora nešto se prilagodi, pa me zove, tako da oni dalje, mislim da još koristi, evo, još malo pa će 28 godina, kako je to. To sam uradio što se softvera tiče, a živeo sam uglavnom ono, održavanja mreža, Mekova, to dizajnerima, održao sam ono, fondu za otvoreno društvo, to je opet Borut bio, tad smo upoznali s Borut, to je slovo Borut će da štuca Nević. I ovaj, tako da ostajem tu, e, onda počinje bombardovanje. I ovaj, i ja shvatam, posle nedelju dana, da ovo prvo neće da se završiti, ne znam kad će, ali znao sam, neće se završiti brzo.
i drugo, kad se završi, bit će problem. Drugo, ja sam imao još jedan određeni problem, pošto sam, jeli, decembra 96. sam, jeli, montirao mirror server internet ogranka B92 u Njujorku, pa sam i anticipirao da ću možda imati probleme i druge vrste. Našao i posle toga, ko je živo to vreme, možda pretpostavim o čemu pričam, i onda vrlo brzo ja počinjem, bila je mailing lista za 4D, to je ono 99.com boom, to je ono, znači 2000-te kreće, skroz 2001. je već kanal. Pokobano na kanal, ali 90, znači mailing lista gde ima nas, šta je, možda ima koliko, da li ima 2000 developera, 3000 developera u svetu, inače u 4D-u, mailing lista vrlo aktivna, nije bila nedelja da nema ono bar jedna ponuda za posao negde. I sad sam ja shvatio, ok, morat će da se ide negde, nema drugi, jer ovaj, šta ja da radim? A već sam se spripremao, znači ja ono, što se kaže, počet se zabavljam s mojom ženom, mi smo ono, ljubav s demonstracija, jeli, 97. I meni odmah bilo jasno, to je to. Znaš, ovaj, ja sam već ranije u glavi nekako planirao Kanada, nešto na šta se išlo, ono, predaš papire pa dve godine, jer kao tu ne vidim šta, čak sam i ovaj, pošto imam druga kuku koga sam učio da programira na Atariju tamo 80-ih, koji među vremenu 91. jedan od prvih koji je emigrirao u Kanadu, prvi posao dobio Oraklu, jeli, i u tom trenutku kad ja o tome razmišljam, on već ima svoju neku firmu, bavi se konsultacijom, posao, rekao, ajde ja to Power Builder, Oracle, malo knjige da čitam, da vidim, pa je, mislim, možda mi nađe nešto, ako ikad odem tamo, znaš, međutim, bombardovanje sve to preseče, i ja ono, krenem da merkam te oglase, da vidim šta će da izađe, rekao, ajde neću, baš Amerika i to, kad je već došlo do ovde, bo, ko zna kakvi će odnosi, šta će da bude, znaš, rekao, ajde nešto u Evropu negde egzotičnije, znaš da ću sigurno da ono, da nema ljudi, jeli, da će neko da mu uzme. I prvo da se javio Danska, neka štamparija, grafički softver, rekao, ovo ide ono za mene. Neki severu Danske, neko mestašce. Posle se ispostavi taj Helge Munk, se zove čovek s kojim se ja komunicirao, sam u kasnije dok sam radio za 4D neke slučajeve rešao, ja imam poznato mi ime, znaš ono kao tech support za druge developere, kapiram, to je on, samo što je sad sam i svoja firma, ono je radio u nečoj firmi, posle sam čak i radio za njega par projektića, ovako ono, klasičan outsourcing. I ovaj, to je bila prva ponuda i u nekom trenutku se pojavi u Madridu, traže. Pju, rekao, ajde, javi se ja tamo. I ovi iz Madrida me zovnu na mobili, čekaj se, dok mi nešto pričamo tu jednom, dva put, i oni me kao, znači mi već ulazimo u jun, ono, kraj bombardovanja, i sad oni kao, bilo bi lepo da ti dođeš. Isto mi ovaj Helge na mailu kaže, ti ćeš da dođeš, dobit ćeš vizu, on je sve znao, znači dobit ćeš vizu na 10 dana, ti ćeš da radiš ovde, mi ćemo ti to da platimo tih 10 dana, i ako smo i ti, i mi, i ti zadovoljni, vraćaš se za Srbiju i tu si najkasnije za 6 meseci, kažem, .com boom, radna dozvola u IT-u se dobijala prilično brzo, 3 do 6 meseci, ne više. On je sve znao, rekao, super. Ovi iz Madrida, da dođeš, isto viza, ok, super, ne rade ambasade. I ja sad razmišljam, ok, ovaj se prvi javio, deluje ozbiljnije, ali opet Madrid i tamo neko kišovito mesto na severu Danske, rekao, ajde, ništa, da ne bacam ja kockicu ili paru, koja se prva ambasada otvori, idem tamo. Već u podsvesti misleći, to ja kad odem, vrlo je moguće da ću ostati, znaš. I sve u svemu, da skratim priču, prva se otvorila Španska, odem ja, skažem ti, 15. avgust, bus do Budimpešte, ovaj Minhen, ili Minhen, tamo propustim avion, pa sledećim avionom Barajas, nedelja, sačeka me. I to je interesantna priča, možda posle, sačeka me čovjek koji se zove Jesus Diaz. Sećaš li se afere iPhone 4 Gizmodo? To je on. To je, ajde, to ćemo posle. Mada sad ide ta priča dok sam radio za njih, pa možemo da dodirimo. Či sačeka me, vodi me pravu firmu, kao mi radim. Tu je taj Portugalac i vidim ja tu provalim da je on bio isto, da je on malo njima rekao ne bi bilo loše da ovaj dođe i tako. I smestimo neki hotel, mislim neki NH Zurbano par stotina metara dalje,
par zvezdica i tako skup, tu sam ja živao jedno mesec i po dana, dok mi nisu našli stan, i kako se zove, i sad oni mi neka šta rade, tu mi radimo, ono, sve su Mekovi, naravno, mala onako firma, tako kao vaš prostor neki, recimo, i ovaj, rekao, moj otac je vlasnik, ja ovde, ja sam direktor, ovaj, Antonio je kao glavni programer, ti ćeš biti drugi, moj brat je tu tek završio neki faks, radio nešto, oni su radili softver za prodaju nekretnina, ali su ga zamislili, znači tu je ono što bi nas rekli backend i desktop aplikacije. I to su meni, da, znači ja kad sam pristao da ostavim, dali su mi neke dve bibliotekice, dorem, nešto za real time, kao prevođenje, znaš da imaš tabelu, ovo, ono, kako to da se reši, resursi, tad je na Macu bilo ono resursi, nisu stringovi, da ne davim, baš sa tehničkim, uglavnom nešto da je za više jezika, da može, znaš, setuješ u aplikaciji, aplikacija se ono, španski, da, portugalski, interfejs. Ovo, ono. I ovo, ja to uradim za dva dana, jer nije bila neka, pritom ono, ja malo, ono što se kaže, malo zarađu u 4D-u, novija verzija i taman mi dobro došlo malo, ja sad imaš net, oni su imali neki ISDN, što je za mene u tom trenutku, ono, optika, 10 megabit, i ovaj, kako se zove, uglavnom nije prošlo, znači, nedelja, neki sreda, četvrtak, oni mene zovu u kancelariju, imaš posao, plata, neću ni da krijem, 230.000 pezeta i plaćen stan. 230.000 pezeta podeli sa 85, to su ti marke. Znači ja sam imao realno 300.000 pezeta platu, jer je posle shvatio da mi stan plaćaju 70.000. Ja sad ono u šoku, znači tek imam tamo, jeli, uslovno rečeno, verenicu, jeli, ja sad došao sam tu, preko ništa, neko meni je viza, ali šta je bilo, kažem, moraš da ostaneš. Nema to, ti se vratiš, papiri, pa dolazi, neko moraš sa, neko ljudi, ja još 7 dana, ja sam ilegalac ili. I vratim se u hotel, pozovem moju sadašnju suprugu, reko, čuj, ovo ono, oni su mi rekli, ti ćeš da radiš ovih 7 dana, mi ćemo ti platimo, i ako nećeš, idi kući, i to je to, i ne možemo ti garantujemo da ćemo te, ja reko, ono, šetaj se, gledaj onaj Madrid, sviđa ti se, uglavnom rešim ja ono, mislim ja sam se malte ne već rešio, nego sam teo da se čujem sa Svetlanom i kažem čuj, vidjet ćemo kako krene, pa mislim lova je ono, tu lovu ja u Srbiji u to vreme, da li bih za godinu dana zaradio, ne znam. I ja im kažem to, znači ponedeljak ja im kažem pred istek vize, ako ostaje, i onda mi daju da radim taj projekat. To se zvala, firma se zvala Apinet, a ovo je bilo Apinet Imobiliarija nekretnine. To je Hesus zamislio u saradnji sa svojim ćaletom. Njihov ćale, Hesus, on je Hesus Diaz Blanco, je ovaj Gizmodo, a njegov otac je Hesus Diaz Alejo. Mi smo ih zvali Hesus Padre, Hesus Hijo. Isus ćale, Isus sin. Ovaj. I on... On je osmislio tako da ti imaš sad ove agencije za prodaju nekretnina, da imaš desktop varijante, što standalone, što 4D server, i on u tome vodi to. Međutim, kod nas u firmi je PowerMag G4 sa web serverom, odnosno sa serverom, koji sinhronizuje, znači on šiba podatke, to sam ja sve rešavao, tad nije bilo SOAP, nije bilo ovo, ne mogu setting, 4D Open smo taj koristili, da on šalje podatke na ovo. Znači on je od svih svojih tih, kojima je prodao, bilo ih neki stotinak, kojima je prodao, tih agencija za iznajmljivanje, prodaju stanova, ovo ono, bilo je na Majorci, smo imali neke. Tako, on je skupio te podatke na jedno mesto. A njima je nudio da ti, prilično inteligentno, moram priznati, on je iz svoje desktop aplikacije imao kao šablon, ono, template da napravi sajt. Znači, imao je 2-3 šablona kako je sve raspoređeno, to je ovaj Hesus napravio, a on je tu stavljao ovde, hoću ovu nekretninu, ovde ovu nekretninu, ovde ovu nekretninu, a one strane za search, i ono to je bilo neke standardne, samo se menjao njihov logo i tako. Tako da je vrlo, pazi, za 99. i 2000. vrlo onako lepo osmišljeno. Kad bi njima bio cilj da to, nego njima je bio cilj izgleda, što sam ja kasnije shvatio, ovaj, da samo naprave to i da se prodaju negde nekom, da ja kad sam otišao, oni su napravili ono BBV, ona banka velika,
s njima neki portal, nešto za nekretnine, iskoristili te podatke, znaš, rekli, mi imamo podatke ove, one, jer tu se skupilo, znaš, to je prilično, i oni su to, ja sam otišao iz drugih razloga, mislim, razloga, pričat ćemo sad, ajde, nema veze s 4D-om, ali kad već pričam, ne krijem ništa, jer bio sam ilegalac u EU, a sad sam EU državljanin, pa mi ne mogu ništa, jel, pošto imam slovenački pasoš, jel, i ovaj, ja radim na tome, znači taj desktop i taj web deo, što me je prilično naučilo. U tom trenutku, rekao sam ono u prošloj epizodi, tad je verzija 4D-a 6.5. Znači verzija 6 imala takozvani kontekstualni web server koji radi u kontekstualnom modu. Oni sada ovde daju, imaš i taj kontekstualni, ali imaš i nekontekstualni. Praktično može da ti radi kao Apache, ono da ti hostuje ove statičke strane i dinamičko iz 4D-a. Imaš načine, oni su one tagove su stavljali, znaš, pa kao imaš mali skript jezik, to sam rekao. Međutim, šta sam ja dobio, recimo, interesantno uzatak, pored tih lokalnih, provaljuju 4D, provaljuju sitnice, sad ovaj zamisli neki interfejs, ovaj Jesus Iho, Jesus Gizmodo, ga mi zovemo u slučaju, i sad ti to moraš da, na to njegovu nebulozu iz Photoshopa, ja to moram da razbijem na elemente, da pravim, znaš, onda sam imao jedan zadatak, u februara bi neki sajam, tih ljudi što se bave nekretninama u Sevilji, znaš. Tad sam otišao na posao u ponedeljak ujutru, došao sam u sredu uveče 10. Ujutru 7 smo u Satoće, ave, onaj njihov TGV do Sevilje. A za to sam, šta sam radio te 3 dana, oni su platili silne pare, to je onaj iMac, prvi onaj plastični onaj težak, ti si mogao da pošalješ svoj iMac u neku englesku firmu u London i da ti oni zamene ekran i da ekran bude touchscreen tada. Znaš, onaj kapa, kako se zove? CRT touchscreen. I oni su to poslali i ja sam morao da pravim virtualnu tastaturu. Znači, kiosk. Kiosk na CRT. Da bi oni to stavili na sajmu, znaš, da, dobro, poginuli smo, ali sam onda imao 3 dana u Sevilji o njihovom trošku, isto, naće neki hotelčina, znaš ono, čitava Sevilja ti, što on kaže, ne, nisi bio, nisi. Ja nisam bio u Barceloni, znaš, i onda za tih tamo što smo bili, vidio sam Sevilju, Marbelju, Malagu, šta si, nismo mnogo putovali, u Barcelonu nismo išli. Onda kad me neko pita, znaš ono, imaginarno pitanje, i mogu da vidim samo jedan grad u Španiji koji da vidim, ja kažem Sevilja. Toliko, jer ono, znaš, onaj centar gde ideš s onim, kao, ne mogu, gde su kafići i sve, pa one palme i ono, kao da će, a one zgrade iz onog, kako se kaže, onog mavarskog perioda, znaš, ono, kao da će neko s jataganom da iskoči, znaš, iz ovih elem, tako da smo proveli lepi 3 dana tamo. I ja ti radim na tome, tome da bih ja uradio tom web serveru, šta sam morao sve da radim? Prvo, to sad zvuči glupo, session management, nemaš ništa, znači nemaš ništa ugrađeno, kako ja to da uradim? Da čitaj knjige, čitaj, srećom bio je neki David Adams koji je iz Amerike, koji je to malo radio, pa natukneš i imaš ono 3 načina, znaš, sad glupo je da imaš kukije, jeli, što je suludo, neko može da isključi kukije, gotov si. Posebno tada. Imaš drugu varijantu, takozvana hidden polja, jeli, formu, da ti svaka stranica forma hidden polja, i imaš treći, znači tako je Amazon radio, u URL-u imaš uvek. URL-u imaš uveš session ID, znaš, i ja sad, kako ću, i rešim se za taj, jer to sam baš sa Amazona dobio ideju, to sam sam, ono, prvo da čekaj, aha, ovo uopšte nije loše, ja to mogu, znači, šta znači onaj znak pitanja i ono što se dešava posle, pa što je isto, što je isto, i ja ti, to je bila prva stvar, znači, nema ništa, ne znaš ni, nemaš knjigu, nemaš kakav HTTP, a druga stvar je bilo, mi smo to tad zvali, ovi su to zvali pogrešno multi-homing, to su stvari virtualni domeni, jel? Pošto svaki od tih 100 klijenata, ne znam, nisu svih 100, ali recimo 30 je imalo tu sajt kod nas na serveru, kako ti da hostuješ iz jedne 4D baze, znači da nemam 100 aplikat, suludo je, kad mi je sve u jednoj bazi, nema toliko, kako to je, onda nisam znao uopšte, i onda mi je inženjer iz 4D-a poslao mi ona RFC, mislim da je još bilo, još nije bio HTTP 1.1, čini mi se, to je oktobar 99. Imaš host polje. Super, onda, ja nemam u 4D ono komandu, ne da te ne davim, nemaš za
skini header, izvuci header, izvuci. Znači, bilo je onako baš lepo. To je ono kad pričaš ono danas nekome, čekaj, session management, zašto bih se ja time bavio? Neko je nekad morao da ga smisli. Mislim, da. Znaš, kao što je ono što si u prethodnom epizodi pomenuo, onaj moment da ono, štediš memoriju tako što umesto da, integera upišeš pi kroz pi. Pa da. Ovaj, ljudi danas žive u izobilju resursa, gde su resursi prvo beskrajno dostupni i skalabilni, a drugo izuzetno jeftini. U nekom trenutku su oni postali prilično dostupni, prilično skalabilni, da su bili užasno skupi, pa ti to ništa nije značilo što možeš. Ali sad je sve to prilično jednostavno i onda velika većina aplikacija koristi beskonačnu količinu resursa, što niti je dobro, niti je pametno. Mislim, sad ono, prave ljudi neka interesantna poređenja i meni su ona super zbog vizualizacije za nekog ko nije tehničko lice, ali taj moment kao svi sad generišemo gomilu nekih gluposti na ChatGPT-u. I kao, ono, da bi ChatGPT izgenerisao 100 reči, potrebno je 3 flaše vode da se ohladi procesor. Znaš kao, zamislite koliko ste vode bacili u prethodnih ono, x meseci generišući koje kakve gluposti koje nikome ne treba. Sad, da li je to baš tačno poređenje ili nije, nije važno, ali suština jeste da ono, količina struje koja se sad koristi za sve te stvari, količina hlađenja je, ono, došli smo do toga da je vrlo realistična varijanta da ti ono, znam ljude koji su rigove za majnovanje koristili za grejanje. Kao ono, ok, nije to bila centralna ideja, zna se zbog čega su majnovali, zbog kripta. Da se ne baci. Kao, što mi ne bi ugrejali? Plastenike, ovo, ono, kao. Pa to nije loša ideja uopšte. Pa nije uopšte. Jer se sve greje beskonačno i ti moraš da distribuiraš tu toplotu odakle, u suprotnom će da crkne. Pa da. Znaš, tako da taj moment kad pričamo o ovome, meni je mnogo važan da ljudi počnu makar minimalno da razmišljaju o tome da ne treba da se vode time da sve postoji u beskonačnom količinu i resursa izobilja. Pazi, u tom trenutku server je G4-ka, tek su se pojavili 99. G4-ka, taj web server, a ja radim na iMacu onom prvom, iz 98. kom je nakačen samo VGA monitor. On ima onaj pozadi, to kasnije iMacovi nisu imali, pozadi imao, kad mu skineš na onom zadnjem delu, imao je mali kao poseban neki port koji u suštini bio VGA. Ti to gurneš i on isključi svoj ekran i baca sliku na ovo. I onda sam ja tako, ovo mi je stavio sam se ceo sto zauzeti, tastatura i miš. Miš onaj odvratnih, ok, pak to je mislim da je najgori Apple proizvod ikada. I ergonomski ovako. I ovaj, radim na računaru koji je imao, pa slagat ću te da je imao 32 megabajta memory. Recimo. Tako da, i tu radim, to je bilo to što sam radio. Ovaj Portugalac je protiv za neku osiguravajuće društvo, sad to je komplikovano. Ti znaš šta je Carrefour, sad svi znamo. E, postojala francuska firma koju je Carrefour ono, kupio, zvala se Prika. I ti si u Španiji imao Priku, Carrefour i ne znamo tih velikih hipermarketa si imao to, međutim, to su ogromne grupe, to nije samo ta Prika imala svoje osiguravajuće društvo. I on je radio na projektu za njih. Znaš, tu sam ja shvatio onu istinu. Znaš, meni kad sam odlazio u Španiju, jao, bit će ti super, oni su slični nama. A onda shvatiš, jesu, ali onim najgorim osobinama, onim dobrim osobinama su odlični. Ulice su čiste, prevoz tačan. Znaš, znači, prevoz funkcioniše fantastično. Znaš, ali, tu vidim, znači, mi najne su išli, ja sam radio, sad će moj drug Voja Ivković iz Madride, tamo smo se upoznali. On je drug pomenutog Peđe Milina, pa sam, to je jedini broj koji sam imao, pored mog druga Voja iz Don Trade-a, koji je u tom trenutku živi u Marbelji, penzionisao se. To su jedine dva broja koje imam u Španiji da se posavetujem. Jer ja to kad su mi ponudili, ja sad, ok, to je ja znam da je dobra lova, ali dalje je dobra lova za dvoje. Jer kad mi dođe buduća supruga, ona verovatno neće moći da radi neko vreme dok, znaš, naš zdravstveni radnik, ovo ono, neki ispiti, nešto mora. I onda mi Voja Ivković nije bio tu. Voja Ivković je poznat i na Twitteru i često ga citiraju, bio je na ono na BVD92 forumu i tako aktivan. Znaju ga ljudi, živi u Španiji od 91. mislim. Ovaj, u Madridu i
njega nema, bili su na odmoru, ja nađem ovog voju i kažem mu, i on mi kaže, to ti otprilike može, to je dobro, nemoj manje, prosječna plata ovolika, prosječna ovo, onoliko, tako da sam ja znao, ono, što se kaže, zašto ostajem, ili kako ostajem. I ovaj, kažem ti, radilo se na tim računarima. Posle, pomagao sam, hoću da kažem, Tom Antonio na tom projektu, a oni su nas dolazio neki lik Adrian, preko puta naše firme, to se zvalo Paseo, kako se kaže, Paseo del General Martinez Campos, znači taj deo, vrlo blizu je Bernabeu, ono Novo Ministerio, velika zgrada koja je bio u Madridu, zna, znači u samu Castellano, onu ulicu, ko ne zna gde je Castellano, tu je Prado, tu se završava Uelta, ova biciklistička trka i tako, to je baš specifično, počinje tamo od Atoće i skroz ovamo pored, i Santiago Bernabeu je u toj na Kastilja. To je meni bilo, ja šetam se Madridom prvi dan, nedelja, kad sam došao kao radim izi, ja ispred stadiona, u centru grada. Zamisli stadion na Slaviji, eto to, izvini, to je tako bukvalno. Dobro, nije mnogo nije daleko. Neko, i ovaj, kako se zove, i mi vodimo tog Adriana, vode stano na te ručkove, ta Elijate, to je neki fancy restoran tu preko puta. Posle sam ja sam se hranio okolo, neki Vips, pa Burger King, pa Pans. Pans je mnogo dobro, ne znam si vidio u Španiji. To, to su oni bokadilje, oni njihovi sandvič. Isto je kao fast food menije imaš, ali prave ti sandviče uz Pepsi u neku salatu. To je ovaj. Tako da sam šaro tu po tom kvartu, sam se tovio, jeli, fast food hranu. I ovaj, tako da sam i njemu pomagao na tome malo kad se zapelo. Razvijali smo neki interes, tad je ono Outlook je imao mail, znaš, onaj Outlook klasik, mislim da je Outlook imao prvi interfejs tog tipa. Levo su ti, kao ovo što sad imaš u mailu, mailboxovi, samo što imaš dve kolone, tad si imao, kako se zove, mailove, pa ti klikneš na mail, pa ti gore, razumeš, ne, klikneš na mailbox, a ovde ti se lista izađu mailova, foldere. Onda klikneš na mail, dole ti se pojavi naravno tekst, znaš. I mi smo to onda kao teli, u, ovo je super interfejs, ajde to da ubacimo u tu aplikaciju. I onda smo to radili. Onda 4D nije imao objekat, znaš, ono za listu, ima vrlo rudimentarno, to je bio praktično paralelni nizovi, znaš, koji se ti grupisao, pa je to funkcionisalo, znaš, tek je kasnije dobio nešto što se zove Listbox, tako su mi koristili neki američki plugin, Area List Pro se zvalo, na to moraš platiš licencu, ali je bilo onako moćno. Kažem ti, to je isto bio projekat koji sam pomagao, dok sam radio tamo i kasnije sam pomagao. To je već ona situacija kad sa ja u glavi već odlazim, jer taj Portugalac je imao jedan cilj, oni su imali drugi cilj. I sad moram malo u papirološku priču, mislim, ne krijem ništa, ovaj priču samo, možda i u podcastu sam pominjao par puta. Znači, ja sam ilegalac. U trenutku kad prelazim u stan, znači živim mesec i po dana skoro u hotelu, dešava se da ja jedno jutro odem na doručak, vratim se da se presvučem, i dok izlazim, ovaj, s recepcije, gospodin kaže, signor, rekao, por favor, tad već malo, kaže, dođi ti, daj mi kovertu, ja shvatam da je unutra račun. A ja sam otišao sa jednim koferom, jednim parom sandala, jednim parom cipela, jednim farmerkama, nekim šorcom, čarape, majice i jedna košulja drugih rukava. I ovi mi govore, naći ćemo ti neki stan. Ja ne znam jezik, ne znam ništa, ti si me doveo, znaš, ti mi obećavaš, rekao, kaži mi šta da radim, znaš. Ne, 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 mi ćemo da ti nađemo stan. I onda matori, oni isto su imali neku kuću u Marbelji, on kad je došao, pošto on ceo avgust je na odmoru, kad je došao gazda pravi Jesus Padre, on kreće u tu neku akciju, ali sve to ide kilovo, i ovaj meni daje račun. Ja sam prao čarape, to znači ti za cenu pranja čarapa u hotelu imaš, kupiš dva para. Šta je problem u Španiji? Ja radim tu. Znači, kako, radi se od 9. Radiš od 9 do 2, pa ide od 2 od 4 siesta, pa od 4 do 7. Tako se radi. Ali od 2 od 4 ti ništa ne radi, osim El Corte Inglés tu na putu ka stadionu. A El Corte Inglés su ti ono firmirane stvari, nemaš tamo kupiš majicu za 1000 pezeta, nema šanse. Znači, ovaj, kraj sam kupio Tommy Hilfiger dugih rukava za, ne znam, za 100 i nešto maraka, kad sam rekao, ceci, da li si ti normalno? Pa rekao, nema ovde, jeftinije, znaš, i tako. I, ovaj, i on kad je video račun, ja dam račun njemu, ili on kad je video, odmah zove sina. U roku 3 dana sam ja bio u Las Rosasu u stan. Las Rosas je mesto gde oni žive, to je 17 km. Kao kad bi živeo u Rušnju, recimo.
prilike. Radiš u centru, živiš u Rušnju, dođeš nekim, nekom lastom do one okretnice na Banovom brdu, tu sedneš na metro i ideš na tu Slaviju, na primjer. Promeniš dve linije i onda imaš 100 metara peške. Znači, ja sam ustajao, slagaću te, ustajao sam u 7:30, ono, istuširam se, obrijem se, ubacim dva, tri neka dvopekčića u usta, zašto samo toliko, sad ću reći. Imao sam u 8:03 bus koji mi je prolazio pored zgrade, koji ide odmah na autoput, ja sam za 15 minuta od Moncloa. Moncloa je taj, to je severozapadni deo gore, ka taj Las Rosas je bukvalno na autoputu za Korunju. Tu podzemna je stanica, siđem sprat ispod na 1 metro, 2 metro, imam još 300 metara peške, nikad nisam došao posle 15 do 9. Znači, to tako funkcioniše fenomenalno, to je ovaj, kako se, a zašto nisam samo ovo? Zato što ti kad dođeš u 15, u 9, dođu oni, tu se popriča malo, u 9:30 se ide na desajuna, na doručak. To ti ono maltene, što bi mi rekli ovde, u kolektivnom ugovoru tamo, ne znam da li je, ali to se i pređemo preko u isti taj Elijat ili negde, ono kroasančić, ono, ili ćuros kon čokolate, ono, umačeš ili tako nešto, to ti je doručak, onda od 2 do 4 ručak i posle 7 si slobodan, oni večeravaju 8. Znači, tamo kad ideš na večeru, nemoj pre 9 uveče, ideš u gostu. Znači, smatra se nekulturnim, jer se tamo večera u 10. Znači, bar je bilo u to vreme, a verovatno i sada. I ovaj, kažem ti, ja odlazim tamo u Las Rosas, svaki dan putujem tu, radim na ta dva projekta, umeđu vremenu zovnem baš mog drugu Slobu, on mi je bio najizbiljniji, da ide da pita šta meni treba za radnu dozvolu. Jer oni kao, imamo mi vezu, sredit ćemo ti, znaš, ovi Španci. Ode Sloba i naravno informacija, znači to ti da odeš tamo pa ćeš tamo da središ, to ne postoji kao opcija. Znači moraš da se vratiš u špansku ambasadu u zemlji iz koje su, da tu, da tu ovaj, apliciraš i da te šalju dalje. A da bi to izveo, moj dodatni problem, ja sam otišao sa crvenim SFRJ pasošem. A radna dozvola može samo u plavi SRJ. I ja zovnem ambasadu u Madridu i pogrešno ih razumem, ili on pogrešno rekao, kaže, ide provera 5-6 nedelja i onda kao ideš u proceduru i ja tu shvatim da onda ideš još 5-6 nedelja čekaš, to je, koliko je to, to je skoro 3 meseca puna, a ti imaš, oni su već u tom trenutku, ima isto kako od nas, moraš ministarstvo rada, ono, oni stave oglas i mora da stoji mesec dana. Znači, oni su oglas stavili, treba nam neko ko zna 4D, zna srpski, slovenački i engleski. I ono, služi se makedonski, recimo tako neka glupost, znači, samo fali slika i JMBG dole, ali to mora da stoji mesec dana. Ali od tog trenutka teče 3 meseca u kojima neko mora da se pojavi u ambasadi da aplicira. Ne može niko drugi, mora lično, i ja sam sad u problemu. I ja zovnem moju sestru i kaže ona, ma imam ja ovde nekog, preko, na šta su se pasoši preko veze izdavali brzinom u nje. Međutim, posle bombardovanja zbog nekih malverzacija, moraš lično da podigneš. To cut long story story, ja ti ostajem bez pasoša. Ilegalac u Španiji bez pasoša. Koji pritom ne zna da li je, da će biti, kako se kaže, proteran jedino ako napravi neku ogromnu glupost, tipa kriminalnu, jer u procesu je neki zakon kojim oni bi kao legalizovali, znaš. I ja čujem za taj zakon, mislim da mi je baš Voja Ivković rekao, e, raspitaj se, ovde pominju nešto ima i mi se raspitamo i oni se raspitaju iz firme. U, super, rešen problem, to je to. Kao samo treba ta neka poslanička grupa s Kanarskih ostrova da pristane, taj bio Aznar, je bio predsednik vlade, onaj, kako se zove, Partido Popular, ovaj, i to se čeka i to se desi tamo za Božić, pred Božić, i samo sad kao ide procedura, mora kralj da potpiše, znaš, ono, potpiše kralj pa 8 dana službeni list. Ja umeđu vremenu, ludo, umeđu vremenu meni dolazi 15. decembra, dovodimo Svetlanu, jer ja sam rekao, ja ne mogu više, ovo, glupo je, ovo, znaš, ne mogu, i sad žena od Jesusa Gizmodoa ima neku kliniku, nešto ima, ovaj, inače, boga, i to je interesantna priča, ali nema veze sa programiranjem. Njen deda
i drugi deda su, znaš ono Mao, što Mahou, pa piše, to je najveća pivara u Španiji, e, njen deda je vlasnik. I drugi, njegov rođeni brat je suvlasnik. Tako da je ovaj, to je bivša žena Jesusa Gizmoda. Sada, i kako se zove, ovaj, dolazi ona, on naprave kao da je neki kongres, nešto, na istu foru kao i ja, znaš, biznis viza, 10 dana i ona je ilegalac i mi se tu stojimo. Sve vreme ja sve više, više posla, sve više, nemaš ono, nemaš jasnu, i nad, uzda se u taj zakon. Dolazi taj neki februar, objavljen zakon, niko meni ništa ne, za sve troje mene, niko meni ne prilazi, ne govori, sad ćemo, i reku, dobro. Ovaj, umeđu vremenu ja shvatam da ja mogu da dobijem pasoš u ambasadi za 5 nedelja. Znaš, da sam se zeznuo onda, da sam pogrešno razumio. I ja ovaj, ništa to, dođe taj 2. februar, ja kupovo ono El Mundo i Marku. Znaš, Marku, ono, čitaš sportski, lakše čitaš, a El Mundo posle, kad sam postao onako malo, kao, ajde, mogu konformi. Ja, mogu ja to. I gledam ja onaj tekst, nije mi jasno, zovnem ja Voju, rekao, aj mi prevedi ovo. Ispostavi se, zakon važi za one koji su došli do 15. maja. Ja sam došao 15. augusta. Znači ništa. I sad danima niko mi ništa ne govori. Kako, šta sad? Ja kažem ovoj sekretarici šta da radim. Pa kaže, nemam pojma, ja sam im rekla. Znaš kao, ej. Umeđu vremenu ovaj Portugalac odlazi. On ima sad svoju agendu, što bi rekli. On odlazi, ostavlja meni ključeve od stana, ima neki kredit za neki nameštaj, on živi na 200 metara od mene, to Las Rosas uveće, ima i veću platu i sve, ne znam, nije mi jasno uopšte šta hoće, i ovaj, on je imao 500.000 peza, možda zamisliš, znači imao je koktel, 5.500 maraka, mislim, i ovaj, u ono vreme, mora da značiš, tih 5.500 maraka nije sad 5.500 evra, to je 10.000 evra sad. Recimo. I viš. I ovaj, on odlazi, a me mulja sve vreme. Na, mogli bi mi, znaš, on vidi da je problem, vidio se ja ne znam, firma u Portugaliji, pa ti tako papire, pa mi radimo ovo, mi radimo ono. Ja reku, dobro, ajde. I ode ti on u martu, već tu ode on. Da, otkaz otiš, ovi kivni, ja malo preuzimam to njegovo da dovršimo. Jer ono bilo je, kažem ti, taj ugovor s tim, ja gledam, oni potpisali ugovor i sad ne gledaju kako će što pre to da završe, nego samo kako da naplate. I sad ti, oba to. Što se mene tiče, meni plata nikad nije kasnije. Čak su mi jednom pustili duplo greško. Pa se im vraćao. Ali ovaj, ono odmah, čim je došao, Ćale odmah me odveo u banku tu pored, Banco Popular Espanjol, odmah račun, kartice, viza, ovo ono. Nikako, iako sam ilegalac. Znači, ono, on je tim nekim svojim vezama sredio. I to se završava tako, ja sve vreme radim na onom, znači taj sajam je u martu ludilo i ja već ne znam šta ću, kako se zove, i onda mi u pred 1. maj mi dolazi ovaj Keva, pošto majka ima slovenački pasoš, može bez vize, došla nas posjeti, njoj šaljem, znači ja sam otišao u Španiju sa Powerbookom 1400 CS, moj računar koji sam ovdje koristio, umeđu vremenu, kao ne, to mi ne treba, mislim, kod kuće ima Maj Meka, sam kupio, kad je došla ceca, donela je neku, tamo imaš ono 13. platu, znaš u Španiji, 13. i 14. To, a to je ono bruto platu ti da, ne znam, svi to. I još je ceca dobila, ne znam, neku, s popom sam nešto radio, pa je on, ono, poslao neku lovu, ja ti kupim za 330.000 pezeta, iMac sa 128 MB, onaj grafitni SE, znaš, najjače u tom trenutku, ovaj, i to nam je u kući bio, i ono, multimedija centar i sve. I to imam kod kuću, rekao, šta će mi laptop, ono, na poslu imam ovo, i ovaj, uglavnom, mislim da je čak Borut mailom pitao, e, jel ti to ono, gde ti ono, rekao, ovde, pa jel bi ti to prodao, i ja dam Kevi, ono, odnese, i taj laptop završio kod Boruta. Ovaj, kao, e, i ja sam onda već rešio da im nam otkaz, nego rekao, neću sad dok je majka tu da ne talasam, nego posle, kad prođe 1. maj i to. Te posljednje nedelje, ovaj matori je namirisao nešto, ili možda je, ono, vidi da, ja, mislim, verovatno se na meni videlo da sam, ono, potpuno nezadovoljan, i prvo da ja tad već dobro razumem španski, on nije govorio engleski ništa, ono, možda, ono, hello i goodbye, i on dođe i kaže mi, prvo mi kaže ovako, ja imam nekog druga koji je lekar,
on ima svoju kliniku i on će da da izjavu da si ti bio kod njega, ono, lupam, polomio nogu u ruku pre 15. maja. Ja mu sve kažem, ali ono, Pero, Pero Jesus, rekao, Schengen, Frankfurt, pečat, 15. kako, mislim, na šta, on reskira, ne znam, 10.000 maraka kaznu, a ja reskiram, ne znam, 10 godina zabran ulaska u Schengen, ne u Španiju, u Schengen, mislim, i proterivanje, mislim, se, ako nas uhvate. A ja mu govorim, rekao, čoveče, sve što treba je, evo sad završavamo projekat, rekao, dajte mi nešto da radim tamo na laptopu, što ne zahteva baš interakciju ovako, radit ću, ja sam za 4 meseca nazad. Samo da negde izađem, da mi ne lupe zabranu u pasoš, razumeš? A on to može da urešta avion Madrid-Kipar. Kipar tad nije bio, recimo, u Evropskoj uniji. Ili nema Madrid-Ljubljana direktno. Ali bi to, recimo, išlo djelovi. I kako se zove? O, ništa. Prođe jedan dan, sutradan, znači četvrtak, ja ću njima u ponedeljak da dam papir. On u četvrtak mi podiže platu na 300.000 pezeta i plaćen stan. E sad da mi je dao Antonio ih 500.000, pa da razmisli, ovako sam rekao, Svetlini, znaš šta, mi smo se već rešili ovo, ono. Tako da sam ti ja tu završio karijeru, ostao sam do, pošto tamo moraš da je naš 15 dana otkazni rok, oni su već doveli kako je Antonio dotišao, e sad ima priča, tu je, u Madridu se nalazi čovek koji se zove Erik Peters, isto dobar 4D developer, koji je oženio Španjolku bogatu, imao je nešto 3 dece i došao su tu živi sad. I ne bavi se ničim. Trenutno on inače završi opet ta paradoks 4D programera, ovaj Škotlanđanin s kojim sad radim je lekar genetičar, a Erik je bio u tom trenutku, on je završio ono muzičku akademiju, ali se bavio programiranjem i to se radio pre toga, godinu dana pre toga, pre nego što je došao u Španiju, radio je u Foresight Technologies, jedna od većih firmi u Americi koja je koristila 4D, pravili su i pluginove i to. I oni angažuju njega da dođe da obučava neke klince. Znači, ne pitaju mene, ne pitaju, znači, ništa, znači, ja sad tu stojim, ne znam uopšte šta oni žele od mene i šta su želeli u startu. Znaš, ne vidim perspektivu. Rek, ok, da mi je dao tih 500.000, pa da ostanem godinu dana, no, bar ću pare da uštedim i, znaš, znam zašto. A rizikuješ da otrpiš? Pa, rizikuješ, trpim i drugo, znaš, sad mi došli, došla Svetlana, hoćeš ono, ne. Osnivaš porodicu, znaš, radiš nešto, da živiš 30 i koliko imam, 34, 30, ulazim u 35, znači vreme mi je da se kućim, što bi se rekao. I sad ti ne možeš to, znaš, šta ćeš. I sve u svemu, sve mi primamljivije zvuči to, što me zove ovaj Portugalac, on je već otišao, kao tamo već napravio firmu, ovo, ono, čujemo se mi mailom, znaš. Ja tako kažem i ja kažem njemu, ja ću da idem do krajem aprila, sprema, kaže, pa nisam mislio baš tako rano, tu ja vidim malo ovo, rekao, no ja ne mogu više čekam, ako mi uvali još nešto, pa moram da radim sledećih 6 meseci, odlepit ću, znaš, neću sad, nisam ni ja pokvaren da ih ostavim u sred nečega, nego ovaj projekat je manje više završen, nema više šta novo, sad samo ono, bagovi i novina, naš, eventualno za neku sledeću verziju, rekao, dok mi nisu dali nešto novo, daj da... Daj da ovaj, to i ja, kaže on, ajde, okej. I dam im ja otkaz, Eriku, neki 4 mladih su obučili, oni ostali, ne znam šta su posle radili. Ja ono, ceo jun provodim ne radeći u Antonijevom stanu, sam njima ključ mog stana vratio, i ovaj, a ovaj plaće nešto godinu dana napred, malo dalje. I organizujem sa mojim slabim značajem znanjem španskog selitbu njegovih stvari iz tog stana u Bragu, u Portugali, jeli, tako. Tako da mi 20. nekog juna prelazim u Portugal, ono što se dešava je da sam ja u maju predao za pasoš, neki policajac ovde, neki načelnik je rekao, nek on tamo preda, ja ću ovde to da kažem, da pocepam i da je tako se rešilo. I ja sam dobio pasoš, ali nisam tad dobio, ja sam u Portugal prešao bez pasoša, dobro, Schengen, nema granica, ali ludi Antonio, mi idemo, znači ti kad kreneš ka Korunji i onda skrećeš levo ka tom severnom Portugalu, isto je neki tek otvoren autoput u Španiji koji prolazi, kako se zove, Tore, stade mi mozak, to je mesto čuveno po tome što su tu Španci i Portugalci podelili svet, znaš, potpisan je ugovor, znači vama Brazil, vama ostatak,
vi imate monopol na trgovinu zlatom, vi dijamantima i tako, to su oni lepo podelili. I prazan autoput ispred nas ova garda civil. Znači ti imaš dva ilegalca u kolima, a računar, doduše imam račun od mog računara, kamion ide za nama još, ono, ko zna kada će stigne, i on krene da ih obilazi, znaš. Ono, recimo, ograničenje 120, on sa 125 ih, i ja, ono, ja, reku, da li ste normalno, da, međutim, ništa. Došli mi tamo, uzeli smo stan, znači nikad veći stan neću imati u životu, tri spavaće sobe, kao ja ću da radim od kuće, znaš, pa da imamo dva kupatila, pa kad neko dođe da ima svoju sobu, znaš, ono, i tako. I počinjemo to, međutim, vrlo brzo se ispostavi da je on čovjek potpisao ugovor s nekom firmom iz Ekvadora i da putuje tamo, a da dođe jednom u dva meseca tu. Reku, čekaj, ti si mene doveo, a sve to mi radim u saradnji sa Arnom, koji radi u 4D-u, koji je prijatelj i meni i njemu, to je moj, dok sam ja bio distributer za 4D, to mi je kontakt, je li ono, sales. I on bi nešto to, sve se u stvari lomi, ako poslije shvatio. Znači, neko treba, 4D je rešio, otvara se Latinska Amerika kao potencijalno jako tržište tih godina, i sad ko će da dobije distribuciju za to tamo? Znači, ajde, ovaj, taj naš Mata Kiterani, tako se zvala naša ta portugalska firma, dobija za Brazilije, jer je logično, ali ko će da dobije za ono? Tako da je ovaj registrovo silne domene, ono, LA, 4D, Latin Amerika, znaš, sve one moguće kombinacije. Na kraju, naravno, nije dobio to, nego je dobila upravo ova firma, dakle smo otišli. I to je bilo izgleda rat ko će, on je, ja sam upao tu kao, ono, kolateralna šteta. I sve u svemu tu sad, u tom stanu mi živimo, radimo, i projekat, sad da se vratimo na projekat, što radim, ovaj kad me tako ostavio, stvari, niti on, nije on osnovao firmu, nego njegov mlađi brat. Na adresi njihovog ćaleta koji je knjigovođa. Ja radim od kuće, ovaj, i kao šta ćemo da radimo, i neka štamparija projekat, znači meni ne gine nešto u grafici. Mi živimo u Bragi, to je, se zove Barceloš, ne znam kako se izgovara, to je na putu, na pola puta, mislim, do Porta, odatle. Pošto je to Braga nekih 30 km, ovako, kako se kaže, severo-istočno. I idem sad, ja ne govorim jezik, mislim, govorim ga sa mojim pravilima, znaš, da ja to onako, znaš, sam shvatio koliko je to slično španskom, u stvari, ja. I radimo projekat, interesantan projekat. Ovaj, čovjek ima dole, ne znam koliko mašina, i dole ima ne tri iMac-a, ima server gore i još dva ili tri iMac-a, onako, znaš, administracija, ove, sekretarice, komercijalisti. I radimo projekat za ono, obračun svega. Znači, obračun, ono, od predračuna, sve nalje, ozbiljan projekat. Kako se zove, i to radimo ja i taj Rui, brat, koliko je to bilo. Pa manje više smo radili dok nisam otišao u martu. Se nismo vratili u martu, a ovaj, usput smo radili još nešto sitno i od toga živimo. Dobro, on je to dobro naplaćao. U stvari, mene bolelo uvo, ja imam deal. Ti si meni dođeš, mislim, manja mi je plata nego u Španiji, ali je opet tu bila 300.000 skudosa, što je za Bragu i Portugaliju. Znači, ja sam plaćao stan sa 120 nešto kvadrata, sa garažom, dole, u novogradnji, znači tri spavaće sobe, dva kupatila, ogromna dnevna soba, kuhinja, dve terase, garaža, to je bilo 55.000 skuza, znači 550 maraka. Znaš, ono, mislim, jeste skupo, ali ono, još grad naš razvija se ovo, ono, međutim, nije ni loše što smo se vratili, znači, krenula je kiša da pada 1. oktobra, ta kiša nas ispratila 24. marta kad smo se oprostili od Bragi. Ovaj, kažem ti, interesantan projekat, bilo tu par detalja, šta sam razvio tu, recimo, u 4D-u sam razvio onaj, kako se zove, clairvoyance, onaj type of head, znaš, ali tad je Explorer je prvi to provalio, znaš, kad kucaš sajt, ono, www, pa krene da ti izlazi, ono, izbaci ti onaj drop down, gde ti možeš i tastaturom i mišem da izabereš, i kako kucaš, on to sužava. To je prvi Explorer imao. Nešto ljudi ne znam da li se seće to. Ovaj. I ja mu kažem, hoćeš to da ti implementiraš. Ja napravim biblioteku za to. To je bilo kao oduševljenje. Tako, bilo je par detalja. Šta još tražio? To mi je ostalo u sećanju. Mi idemo Bragom i sad kad se šetaš, jer ono, sam svoje vreme određujem, znaš, ono, nema šta, ustanemo, šetamo se, idemo vamo. Imaš tako kao neke
mi bi rekli, tavernice, kao neki restoran. To ti je ono, kao oni, kako se zovu, Serranosi iz ove, u Španiji, znaš ona serije? Pa oni imaju neku kao tavernu koju je ono, restorančić, pekara, sve zajedno, onako. Znaš, e, tako imaš ovde nešto slično, a pored prazna dvorana, znaš, ono, recimo, 30-ak stolova za 6-8, beli čaršavi, bokal s vodom, nešto. I to zveri prazno, onako. Uopšte mi nije jasno. Šta je? Nikad nismo išli između 12:30 i 13:30. Da znamo, između 12:30 i 13:30, to je krcato. Svi jedu tu, znaš, ono, za 6 maraka obrok, ono, imaš supu, glavno jelo, leba i dezert ili kafu. Čašu vina, obično, ono, isto, to, to moraju. Pija, ono, u štampari i bilo je neki, neka mašina gde, ono, imaš mere, ne znam, materijal koji se troši, međutim, ako se, ne znam, štampa to i to i to, ako je mašina zauzeta, to smo imali kod Brana iz Okija ovde, sad ćete se vratim kad završi, ako je mašina zauzeta više od 10 minuta, pošto operator se uloguje, ima meka pored, uloguje se i kaže, ja radim na ovoj mašini, taj i taj posao klikne i mi imali smo tajmer, znaš, krenem na brojim vreme. I ako pređe po, ne znam, jedinici mere koju treba da odštampa, ako je prošlo, lupam, pola sata, svakih sledećih 10 minuta mu naplaćuješ još ne znam koliko. Ovaj, e, onda je bila fora da taj tajmer stane. On je rekao obavezno da stane u 12:30. Pa rekao što da stane, valjda će ovaj kad završi da, ili ako ide na ručak, ugasi mašinu. Ne, mora da stane. I meni je milasno zašto. Dok jedno mi se nismo zadesili, došli smo recimo u 11, neka gužva bila malo zakasnije, sad mi je ono, znaš ono, research, kako šta, ovaj, projektni zadatak, jeli? I u 12:25 on kao, ajmo na ručak. I rekao, pa ček, ima još 3 pitanja, završit ćemo za 10 minuta, pa idemo. Ne. E to znači mi sad idemo na ručak, pa se vratimo još 15 minuta, pa ono, a ja sam mogao da budem kod kuće, ono, izujem se i već odavno. Ne. I mi na ručak vratimo se i tad ja shvatim. Znači oni imaju kult ili nazovi to tako, znaš, sada ne budem grub. Znaš, ja sam to tumačio Svetlani, mislim, zvuči će glupo, rekao, možda zamisli, znači, Portugal je takva zemlja da je plemstvo bilo ekstremno bogato, a čitav narod, pogotovo taj na severu, je bio, ono, gladan, znaš, i onda je to ostalo, znači, sad imaš da jedeš i jedi, ja sam to tako tumačio, možda grešim, izvinjavam se Portugalofilima, ali, ovaj, to je. I, ovaj, to radimo, umeđu vremenu ovaj drugi problem rešavam tako, je li moj legalni problem, šta ću, u tom trenutku već ja iz Srbije dobijem, ćale, treba 2-3 bajpasa, neće da ide da se operiše, nise, znaš, drugo i ja, ono, ne daj Bože se nešto desi, znači ja rizikujem zabrana, znači ja moram da se vratim za Beograd, zabrana ili ne zabrana, znaš, nema šta, onda nema, znaš. I ovaj me zeznuo, znači ja već ovo, i ovaj Arno je tamo rekao, ovih 4 deja, pošto oni to pratite, su rekli, ništa, sredite im Milanu to da on legalno izađe iz Portugala, kako znate i umete, i to je to, naravno ovaj mali ne zna ništa da uradi, i ja tu preuzmem inicijativu, manje više čim smo to došli, jul, avgust ili tako nešto, ili septembar, odemo do Porta, nađem nekog advokata koji je za te imigracijone pravo, jeli? On je imao kancelariju vrlo blizu starog stadiona u Portu, Oliveira neki. I ja mi mu kažem, on kaže, dobro, ja ću da se raspitam, javit ću vam, pošto imao telefon, naravno, i mobilni i ovaj, i to je prošlo nekih mesec dana, tako smo već do kraja oktobra ili najkasnije u novembru znali da je u Portugalu, Portugaliji postoji takav zakon, male su razlike, odnosno španski je bio, ti si odmah legal, odmah dobiješ ličnu kartu i sve. Ovaj, ovde je bilo, moraš da imaš ugovor s tom firmom i obnavljaš tu vizu, ti dobiješ vizu po članu tog zakona na godinu dana da možeš da radiš. Znači, nalepili su nam u pasoš kao Schengen, ono, ako se sećaš ovo, samo što piše gore, nije za Schengen kartiš, nego je za Portugal i tekst rukom napisano član zakona, taj i taj, ovo ono da... Kao sme, plav kartu, što kao tako nešto. I ovaj, mi ono, kako se zove, ja se vratim to i kažem ovom Rui, on kaže Francuzima, i sad kako ćemo da rešimo problem, mi nismo venčani, znači ona ne može
na osnovu toga, tako da ti ja, moja žena koja nije liniju koda otkucala u životu, je 2 meseca bila programer u Portugaliji, ja sam plaćao doprinose za nju iz svog džepa, ovaj, oni su plaćali za mene, takav je dogovor bio i zakon je tako usvojen negde u februaru. I mi smo ono, negde početkom marta išli, pošto su obrađivali 16-oro dnevno neka kancelarija, moraš da dođeš u 10 uveče, mi smo došli ujutro jednom u 7, ma kakvi, ono, se neki nesrećni Ukrajinci, neki Jose iz Angole, Brazilci, Kinezi, ovaj, ja došao tamo, on gleda, što vi kao IT stručnjak ovako? Ja rekao, nemoj sad da ti pričam zašto, ali jer ono, dolaziš legalno, sasvim možda dobiješ vizu bez problema. I tako smo dobili, 24. marta smo se vratili, nastavio sam još malo da dovršimo taj projekat za njega, a onda sam već počeo sa Popom, sam se naravno dogovorio, on je otvarao firmu, onda smo krenuli kao simbiozu neku, onda počinje druga faza druga faza tog rada ovde. Ovaj, kako se zove, on je dobio ono što se kaže na tenderu za onaj koordinacioni centar kod Čovića. Ja sam uglavnom bio zadužen za softver i za ta održavanja i bile tu nekoliko Macintosha i tako. Ne znam, po ugovoru si, ne, neko treba da bude 2-3 sata dnevno tu, međutim, pošto to je neka vila u Užičkoj bila, poprečna veza, 2 megabita net, ja u tom trenutku imam 64 kilobita SBB na Vidikovcu, ku što ja ne bih ovde. Pogotovo posle kad se prešlo u Palatu Srbije, ovaj, dobio celu kancelariju ko je vaš studio ovde, u jednom ćošku 3 servera, u drugom ja između prazno, možeš ono, basket da igraš. Tako da sam tu bio ono zadužen, šta god im dune oko softvera, i najviše sam sarađivao sa gospođom Slavicom Radomirović, ona u katastar smo radili. Ona je žena zmaj, ja zovem često, ona je, sad ne znam, valjda smem da kažem, ona je spasla katastar, znači sever, ona pakuje sve ove mape i sve u severnom delu Mitrovice u kamion, a NATO i UČK ulaze u južni deo i ovaj, to je donela i onda je ona prva shvatila od svih njih tamo šta ja, zašto sam ja uopšte tu. Znači, onda smo mi uradili, kažemo, stanje katastra na Kosovu i Metohiji, sa to, 9. jun. Ovaj, i to smo radili onako, to se uvozilo, mislim da je onaj Dual Mac, onaj Power Mac G4, to radio jedno 36 sati. kad sam konačno uspeo da napravi rutinu, da uradi bez greške, pošto je to bilo iz nekoliko izvora, da ne davim. To je to, tad sa Popom, jeli, radim, što se kaže, 4D u tom smislu, i onda 2004. otvaram svoju firmu. Consulting. A da me u konsultaciji, nisam znao kako da se nazovem, ajde nešto konsultacije da zvuči lepo, a Adamov iz vrlo pragmatičnog razloga, pošto mi je firma u stanu gde živim, i onda da ne bih, da može da piše samo Adamov na sandučetu, da kad dođu ovi ne bude ono firmarine i gluposti, znaš, jer ja nema zašto, ne treba mi blagajna, mislim, moj DOO je evo ovakav sto, i laptop na njemu, i kap, što se kaže, SBB-ov ruter u ćošku, to je ceo moj DOO, što mi treba od površine u stanu. To je tako. Mislim, to su projekti šta sam posle radio. Dok sam tu, onda počinjem tako negde, 5., 6. polako, pošto sam ja ujedno sve vreme distributer 4D-a, znaš. I onda nisam teo, u stvari ne znam, nisam nikog njih pitao, a nisam hteo da ispadnem, pa ja onako sam malo krio da tu i tamo uradim po neki. 2003. sam recimo počeo da radim, to je interesantna priča isto. Za jednog Amerikanca, zove se Jay Mena, a povezao me s njim Pierre, koji radi u 4D-u, on je bio direktor salesa celog. E sad, ja sam bio cenjen u 4D-u te 2001. jer to koordinacijni centar je kupio 4D server, web server, licence za 30 korisnika, to je bilo ono, još kao novo tržište koje nikad do sad, to su bile neki, ne znam, 6-7 miljada evra, to je bilo za njih, kao tu pogotovo ja, znaš. I onda su mi davali neke, a mi smo imali svake godine skup distributer, naš 4D-a, i ja sam bukvalno te 2001. došao, jer smo u martu, već sam u aprilu s tom vizom išao za Pariz.
I ovaj, to je bilo, bio sam u policiji, naravno, 45 minuta, jer ljudi ono su bili, gde će ovaj, ja sam rekao, išao sam kući za Beograd, pa se sad vraćam u Portugal i ovde idem kao to i Jobsa da vidim i šta ja znam. I na kraju oni, kako, šta, ja imam Portugal, karticu portugalske banke, to moje, ono, vizit karte, ono, 100 komada i dalje one, ja im sve to dam i kad sam im dao vizu, ono, kaže, a dobra, kao, ajte, uđite. Rekao, neću da ostajem sad, mada sam, i to je bilo, eto to, na povratku iz Portugalije mi smo se vraćali busom, jer nisam mogao ono, catering skup, ovo ono, i mi smo onako spakovali šta, dogovorili sa svojim rujem da otkupi, sam kupio frižider, ono, gasnu onu ploču, pošto imaš gas u kući, spavaću sobu, znači svašta sam pokupovao, i rekao da on to otkupi za neku cenu i nosi to. Prebijali smo se, ono, sve, posle oni me nešto ostali dužni, znaš, pa evo, taman, ovo, vamo, namo. I, ovaj, i oko toga doprinose za, za moju programerku. I kako se zove. I ovaj, šta sam stavio da kažem, i onda smo, kao bus, ja onoga i meka sam vosu, buk, ovaj, kad su videli kofere Portugali, oni smotani, znaš, naš me odro ovaj u lasti, kad smo se vrali iz Pariza, veš, ja ovaj, cena ona normalna, ništa nisam morao da dodam za kofere, kao dobro, ajde, 100 je skudo sa 200 po komadu, evo ti 2000, ti on kao je, dobro, da nešto kod sever, znači on je izlazio iz Portugala, mi smo tu na 100 km granici, on je išao kroz neka brda, kroz neka sela, kupi ljude, znači haos, znači onda ko za film. I onda smo stigli u Pariz, a tamo me čeka moj drug Arno i tu provodimo 3 dana s idejom da ja pričam sa jednim 4DVL-om kao da radim za njega nešto. Međutim, opet on, pa može, ali daj da onda ti ostaneš ovde u Francuskoj, ovo ja sam rekao, ne mogu za 2 godine, treća država, ne mogu, rekao, ako nešto može, ako ništa. Arman, ne mogu se ti prezime. I ovaj, tu se mi provodimo, tako, po Parizu, vratimo se u Srbiju i onda je bilo ovo, što se kaže, ovaj nastavak s koordinacijom centrom, a radim, kažem ti, to je, zvao me, išao sam na te sales meetinge i to je kao direktor za internacionalnu prodaju Prayer Grulo i on me spojio s tim Jay Mena. Jay Mena je interesantan lik, možda ime neko ne znači, ali će mnogi mekovci znati ovaj, 2 stvari koje on bio suvlasnik, odnosno osnivač. Prva stvar koju je osnovao je firma koja se zove, tad se zvala Real Basic. To se danas zove Xojo, to je napravio čovjek Geoff, kako se čita Perlman, koji inače radio u 4D-u i onda mu je smetalo što 4D nema to. Jezik 4D-a je do skora, do pre par godina, bio ono klasičan, ono, 4GL jezik, znaš, ono, ko Pascal, ono, nema šta, nemaš kakvi objektni, ori, ništa nema. I, ovaj, i njega je to nervio, onda je napravio nešto i, Jay je bio osnivač, jedan od 3 osnivača Real Basica, a osnovo je ono što se zvalo Mac Mini Colo. Colocation servis u Las Vegasu, MacMiniColo.net, posle su hostovali XServ, to je posle prodao ovom Brian Stuki je vlasnik sad, pa je njega kupio Mac Stadium. Znaš, to su ti te ove, to je Jay, a Jay je inače čovek iz osiguranja. I onda on ima neki softver za to osiguranje i mene angažovao kao treba mi neko koji između, jer mu rade Pakistanci, ovi što je, zaboravio kako se zvao, Ibrahim, mislim da je Ibrahim, iz Islamabada, 4D distributer pakistanski, pazi, i to postoji. Znaš, ovaj. E, oni su radili za njega, a onda mu je trebao neko ko je u među, znaš, ono, među zona vremenska, da ovaj, tako sam ja radio za njega neko vreme, po onom projekatu, lepo je bilo, tu smo imali, iako 4D nije omogućavao ono kao neki version control, on je, ima si plugin sub version, pa je mogao nekako metode maske da izvuče, bar si imao arhivu, ono, ima si istorijac, znaš, ako ništa drugo. Nije mogao klasično, 4D ima ono, znaš, do skora je, jeli, imao, i dan danas podržava, on strašno je backward compatible, znaš, što sad se kačem, znači, ti sad možeš sa ovom novom verzijom, program iz 88, u toj verziji koju sam ja otkrio, bez problema, verovatno će ti 90% raditi. Znaš, onih 10 će da bude neki objekat, neka biblioteka, nešto što nije što mora, ili neki plugin koji si koristio, tako da je ono prilično tako, tako i danas, ali on ono binaran jedan fajl, u njemu je, kompakt, u njemu su ti maske, tvoj kod, sve što koristiš, tu je sve, i drugi fajl je data fajl, ono, dobro, indeksi, pluginovi, to, ali
to i onda nema, znaš, ta version control je ceo taj binarni. Međutim, oni su još verziji 13, pre 10 godina su napravili neki da ti možeš da eksportuješ metode u tekst, ovo ono, ostale su forme, danas imaš nešto što se zove project mode, znači sve je u tekstove formi, sve je ono, forme su JSON, kako se zove, ono, na formi kad podešavaš tekst i objekte, sve koristiš CSS, znači potpuno neverovatno da zabanaš i tako. Suradi, tako da ono potpuno, i sad sam ti ja najveći stručnjak za Git i GitHub u 4D svetu, skoro, ajde, neće, ono, kako se zove, i tako da sam počeo da radim to za njega, taj softver za osiguranje, malo tako, znaš, skrajnut, ovo je bilo sa Pjerovim znanjem, pošto mi je on to nabacio, a ovo drugo sam se malo krio da ne znaju da radim, pa sam radio za nekog Engleza, za tako. Znači, počinjem polako da, ali opet živim od ovdašnjeg održavanja Macintosha i dalje. Tad ulazim u priču o serverima, ovo ono, to možemo, kad završimo projekte 4D. I onda 2000, bili smo u Metamorfozisu na moru i meni stiže mail, veliči, ovo je spam, 2010. Ko ovo je spam? Znaš, ono Outlook, pa sitni fond, pa nešto. Međutim, ono, poznato mi ime 4D.com, ono, proverim jeste i obrnem na Skype ovog, ili pošaljem mail Dominik, koji je zamenio Pjera, Dominik Kostri, rekao, Dominik, šta je ovo, kaže, pa jeste, to je legit, kao jeste čovjek, ne znam, očigledno traže nekog direktor, tech supporta, mene, neko me je preporučio, neki Edward što je odlazio, što je, ja rekao, hoću, i tako je počnem da radim za sam 4D, tako da od developmenta tu nije bilo mnogo, bilo je, ali ne radiš na projektima, radiš, na, da kažem, uslovno na tuđim projektima, znači fix. Neko radi i on ima bug, i sad moje je bilo da isfiltriram da li je to naš bug, njegov bug, ili jednostavno ne piše dobro u dokumentaciji ili ne piše uopšte, pa je naš, nije definisano, da isfiltriraš to pre nego što šalješ inženjerima. To je podrazumevalo te njihove ogromne programe, ogromne baze, da minimizuješ samo na taj deo, znaš, da može se lako reprodukuje i tako, i to je bilo interesantno, i razne stvari, a usput, naravno, pošto si tu, a i ovaj Aziz se zove, taj moj šef, koji mi je bio 8 godina šef, 7 i po 8, koliko, on je ovaj direktor i treninga i svega, tako da su me vrlo brzo sam slao recimo u Nigeriju da držim neku obuku i tako, ono, počeo sam i to, a onda i 2012. ja sam pre toga bio na jednom 4D summitu o svom trošku 2003. u Santa Feu, jer je taj skup distributera bio tamo, onda je moje bilo da platim kartu, a oni su platili hotel, znaš, tako da je bilo to ovaj, tamo, a ovo je bio prvi 4D sam da ja idem kao sad i predavač, znaš, ono, držim neki se, pošto su provalili, ja imam tu foru, mala digresija, u petom razredu je meni razredna bila biologičarka Julija Veselinović, čija je dobra drugarica, gospođa Katarina Tomanić. Katarina Tomanić, mislim da su obe pokojne, ovaj, je majka, čuo si za čovjeka, Toma Vladislav Tomanić, ono, Plato, industrija, on je, posljedno s njim išao u srednju školu, smo išli 2 godine u odeljenje, ovaj, on je ostao isto sve 4. E, njegova majka je bila neki šef za Gorane na opštini Čukarice, njih dve su, da li studirali, ne znam koja je fora bila. I uglavnom, stalno su slali iz Tomine škole, Banović Strahinja, i bila kao, ajde malo iz drugih. I onda je Julija odabrala mene i neke, i idemo, ne znam da li to si čuo ikada, tamo kod Ušća, preko puta, onaj poslovni centar Ušće, pa s leve strane kad ideš ka Ušću, onaj niz drveća, to su sadili razne političke glave širom sveta. I ja prvi put kad sam išao, bio neki sa Zelenorskih ostrova, a drugi put ja sam ovako kralju Gustavu u Švedskom držao slovo. I meni su davali to, naučiš na pamet, da mu izdeklamuješ to šta on tu radi. Znaš, i vraćam se na to, zato što sam ja tad shvatio, ne da nisam imao, imao sam ja neku tremu, ali mi nije to. I onda sam ovaj, izgledao tu žicu i ovaj provalio, pa mi je dao da držim ta. Znači, predavanja su bila, prvi taj summit mi je bio, trebao je u stvari neko, angažovali se Simila, koji je tad bio ono, to se sad zove product owner, a tad se ne znam kako se to zvalo, to je ovaj. E, on je bio za tu verziju, tad je bila valjda verzija
13 pravila, nije uglavnom, on je to vodio, međutim, Simil je po vokaciji, on i dan danas radi ono 4D i web, ono JavaScript web, to, i to je napravio neku library nešto, i oni su prodavali pre summita, jedan dan si imao takozvani pre-class, gde ide oni plate trening. Međutim, Simil je onako malo spor i malo, znaš, ono, malo se izgubi, malo odluta, i drugo, to treba traje jedno 4-5 sati, znaš, ono, pre ručka 2 sata, posle ručka 3 sata, i ovaj, i oni dođu na ideju, pošto su meni već dali jednu drugu sesiju da radim, kao, pa da ti pomažeš Similu, kao ti da budeš drugi tu. Onda je bila ideja, mi smo smislili da on je kao web developer, ja sam 4D developer, pa mi nešto, znaš, Disko. E ja ovo, da li znaš ka, šta ćeš ti, tako, i to smo, i onda sam sedeo u Parizu, jedno 7 dana smo se vežbali to, i onda su mi dali, recimo tad, sam prvi put doživio, odmah na prvo pa što se kaže, 4D imao proizvod koji se zvao Vakanda. To su zamislili, bili tu, osme, kao nešto što će da zameni, kao ovo je bio 4D za desktop, a ovo da bude 4D za web, to je sve JavaScript, ali praviš kao 4D u tabele, znaš, nešto su radili, a možeš da dodaš klasičnim JavaScript kodom, sve što hoćeš. I sad još sam ono, koji danas ono, poznajem JavaScript, ali ne mogu kažem sam JavaScript programer, ali mogu da popravim nešto, debugujem, pogotovo u jednom projektu gde, koji sad se, trenutno sam na njemu isto. I ovaj, ali ja vam kažem, sam JavaScript developer, ono, nikad ne bi išao da apliciram za posao koje je samo JavaScript. I oni meni, pošto sam ja već tamo, trebala im je sesija, napravili su konačno MySQL konektor za Vakandu. Znači da ti, sad sam ja trebao da držim to sat vremena i da demo uradim, pritom ne znam ni Vakandu, ni znaš, i ovaj, to su mi uvalili, pored ovoga se Similo, znaš, tako da sam se i time bavio, i onda sam maltene svake, to je išlo na 18 meseci, znači, ono, ne znam, San Jose, Las Vegas, to bio sam, ono, a isto to za 2 nedelje u Parizu, znači, svaki put uveli su evropski, ovaj, onda su mi davali, recimo, kako se zove, Džihab, ne znam, Marokanac je čovjek, radi u 4D-u, ovaj, ili je potomak nekog Marokanca, ali njegov engleski oči, ali on imao nešto oko backupa, znaš, oko mirroringa, u stvari, 4D ima neki mirroring, što možeš da uradiš, pa to kako se implementira, onda su mene angažovali za to. Da njegovo, ono, onda ja koji ne znam francuski, sam njegove francuske, da ono malo Google Translate, malo ono što, malo ono, znaš problematiku 4D, pa ni ne moraš da znaš francusku rep za nešto. To namešto i tako, time sam se isto bavio. Tech support, to imao sam ono parijski fiksni broj kod mene u ofisu, ono, VoIP neki, znaš, tako zvali me i švedske iz... Sam držao obuku nekim Indusima, pa moliš Boga da ti ne postoje pitanje, ništa ne razume, ono Skype-u. To je ono, ne znam, tad nije bio TeamViewer, nego, ne, ili je, da TeamViewer, a Skype-om pričamo, ne znam iz kog razloga nisam. Ili QMC, nešto. Znaš, tako nešto. Ma, ono, to je bilo, dok nije došla ta 2018, smo ono, blago rečeno, prekinuli saradnju. Ovaj, mada sam ja već teo da prekinem saradnju, jer ono, shvatio sam da mogu, ono što se kaže, price per hour, da može mnogo više veći da mi bude nego tu, a tu sam se ono zakucao, znaš. A drugo, oni su rešili, otvorili su 4D Maroko, gde su sve, moj šef je, koji je taj Marokanac, inače, mislim, on živi u Parizu, ne znam koje svoje godine, ali on se sad vratio tamo da živi u Rabatu, su otvorili veliku firmu koja se bavi tech supportom za ceo svet, i to znači, ostale u Parizu samo moja koleginica Stefani, ostao je Tomas koji sad ne znam kako još nije u penziji, ali čovjek voli da radi i ostaje, pošto znam iz privatnih izvora da je prilično bogatno, radi iz zadovoljstva u 4D-u to, Tomas Schlumberger i Stefani. Znaš, je sad ono, mislim, mi se dičimo ovde, imali smo, kako se kaže, ono, socijalizam, socijalna prava, ne znate vi u Francuskoj 5 nedelja odmora i tako, ovaj, biraš, ne znam, 36-časovna valja radna nedelja, pa biraš da li će svaki dan sat manje ili ćeš petkom popodne, da ideš, Stefani išla petkom u posle ručka, nema je, ode na ručak i nema, ono, dok sam ja, i tako. I ovaj, sve to prestaje i ja kao, šta ću sad, znaš, trošim neke rezerve i verovo ili ne, ovo što sam sada, kažem, radim za kanadsku firmu koja se zove Clearview Sys, ne da radim, nego sam ono što se kaže, imam i akcije,
možda sam suvlasnik, jeli, mislim, nije još na berzi, ali biće, našao sam posao na Twitteru, verovljene. Ti si pitao ono kako mladi ljudi ne znaju za 4D i to. Ove, ja sam to prošao, kad sam počeo da radim za 4D, pa to nešto ti lokalni projektići što su mi ostali, sam držao besplatnu obuku za 4D. Između ostalog, baš mislim i malo kod Popa u učionici, a malo i u ovom, to Domu omladine, znaš ono što je bilo, sa Markom. I ovaj, i strašan je problem bio, znaš, ono, tad je 4D bio kao ti binaran file, nema ovo, nema, ljudi su navikli, znaš, i ovo jedan reč, i oca, mislim, se zove, jednom rekao, znaš šta, Miki, ja kad mi treba nešto ujavi, ja ono, nađem na Google, ne znam, 20 strana, znaš, kaže, za 4D, nema. Kažem, ba, dobro, joco, kvalitet, kvantitet, znaš, to je ima toga, znaš, okej, okay, razumem ja to, mlađi su navikli, znaš, kako to, Stack Overflow, nemam odgovor, znaš, nemam sve, ali, ovaj, prvo sam objasnio, 4D, malo ljudi to radi, i ti, ta jedna mailing lista i taj jedan forum, tu su svi. I, znaš, ti sad kad ono pitaš nešto, ne znam, za javu i ovo, ti imaš ono, ne znam, 100 odgovora od kojih moraš da isfiltriraš bar 50 odgovora koji su ono džubre, džubre i glupost, pa do onih 50 da nađeš šta je ono. Pa to ti je ova priča sa ono, AI generisanim kodom. Mm, da, da. Kao, dobro, brate, na čemu se učilo to? Pa, učilo se. Pa, da, da. Učilo jest. Se na lošem. Pa, jest. U velikom procentu slučaja učilo se na lošem. Da. I ovaj, ej, kažem ti, na Twitteru i šta je bilo, on pošalje poruku kao ono, pratili smo se mi, ja sam znao ko je to, znaš, i znao sam da je jedan od najvećih kupaca licenci u Severnoj Americi, to sam znao iz 4D sveta ovog. Nisam imao predstavu ni šta je to, ni ko je softver, sad ja tražim nešto, znaš, ne. I on napiše poruku, zašto se 4D ne potrudi da približi malo 4D junior developerima, evo, imao sam intervju sa njih, 30, niko nije čuo za 4D, ne zna, znaš, ovo što si ti rekao. Ja mu pošaljem privatnu poruku. Rekao, vidim da tražiš junior developer, what about senior one? I on se ono oduševi i odmah krenemo. To je kad 19. Tako da od tad mi je to. E sad, poučen tim iskustvom iz 4D, ja sam se ono ulenio, znaš. Oni su mene trebali manje, jeste to ugovor, deo, znaš, svake godine ponovo, znaš, broj sati, ovo, ono. Ali sam ja praktično njima fakturisao, znaš, ono, 23, od 20 do 23 radna dana, puta 8, puta x evara, jeli. I to je bilo, i radi, sad ti nekad radiš 5, nekad 4, nekad radiš 12, a to kad je taj summit i to, ti taj mesec, ba to, znaš, kako da im ti računaš to što si 10 dana u Parizu i radiš puno radno vreme, plus radiš u sobi, plus ovo, znaš, to je, tako da je to ono, sve se to iznivileš. I ovaj, tako da smo mi ustupili saradnju, a ovaj, sve vreme tražim, ono, ne želim da se obavežem puno, što se kaže, radno vreme, ovaj, nego tako neke projektiće sa strane tu i tamo uradim, dok nisam našao pre 6-7 meseci, evo sad ovaj drugi, gde je, ono, finalni klijent je policija u Omanu, a to ide od nekog lika iz Škotske, preko američke firme, preko neke velike britanske firme, ovaj, radimo to. E, tu ima mnogo JavaScripta, web aplikacije u 4D-u, ovaj, urađena i tako, to je ovaj, ono, DNK neki, baza DNK i ovaj, testova svega malo, onako, to je. Mislim, ti imaš, mislim, bio si prisutan 30 plus godina u tome kako se jedan kompleksan softverski paket razvija kroz vreme. I, sa jedne strane u pitanju je ozbiljan softverski paket, znači nije nešto consumer masovno što može da radi i ovako i onako, ali mora da bude idiot friendly i to je to, nego je pravljeno za ozbiljne ljude koji rade ozbiljne stvari i ok, to što kažem, mnogi ljudi ne znaju, kao što ne znaju ni za ono, CMS-ove koji su za ozbiljne stvari, nego svi znaju WordPress, eventualno Drupal, ali to je to, kao ti imaš jedno 15 sistema, daj Bože nikom. Ne daj Bože. Ali kao imaš jedno 15 sistema koji su za jako ozbiljne stvari, za korporacije i tako dalje, i to jeste ograničen market. Na koji način, da kažem, sama kompanija održava tu svoju
zajednicu i developera i klijenata i ok, taj moment sa treninzima je isto super interesantan jer to su opet, znaš, ako je neko u Nigeriji kupio hardware i software za to, to oni nisu dali 50 evra za licencu. Nisu oni na kraju prešli na 4D, to mogu ti kao, oni rade u FileMakeru i ja kad sam otišao tamo, to je firma koja se zove se Promasidor. I u Lagosu prave čokoladu u prahu, mleko u prahu i crni čaj. I to je sve. A imaju, ja sam držao obuku njih 8 recimo, momaka, i samo momci, nije, ovaj, svi su imali Mac, svi su dobili neki MacBook Pro, šef im je Belgijanac, i ja kad sam otvorio, ono trebalo kao da im uploadujem na neki server, neki file, taj sample code, ja otvorim i kad, znaš ono na Macu s leve strane, kad ono krene da ti nalazi na mreži, nikad duži spisak nisam vidio. Na kraju sam pitao, pa koliko vi imate? Kaže, mi imamo preko 200 uređaja, što štampača, što servera, što samih Macova. Kako kupujete? Preko Belgije, ali nešto oni to cash, ovo na varijante, skupo, skuplje nego kod nas, a mi smo jedni od najskupljih u svetu, što se Apple-ove opreme tiče. Ovaj, oni su tražili nešto na što će da pređu, jer su dostigli limit. Znaš, FileMaker je, ok, ima on klijent server, ali on je meni pokazao, oni imaju, znači, ajde sad, data file 4D, ovo od recimo 30 GB, jeste velik, ali to nije problem za 4D, to ja znam fajlove iz tog tech support biznisa po 500 GB, terabajt, znaš, to je, ok, to je sad malo, moraš da znaš kako da hendluješ, ali je 4D radi, ne guši se u tome. Znaš, i ovaj, FileMaker ima tu neki limit, broje usera, broje ovoga, jedno su hteli nešto ozbiljnije, nešto, na što da pređu. I ja sam išao praktično da držim obuku da bi oni videli šta je. Šta može. 4D-a, ne da bi ga koristili. Posle mene je trebalo navoda da dođe neko iz Amerike da im demonstrira Real Basic. E sad ne znam šta je bilo, ja posle nemam informaciju, sigurno, mislim, do sad bi znali da, je, da su oni to kupili, znaš, da su kupili ovaj 4D, tako da nisu prešli, ali ima ljudi na egzotičnim mestima, eto taj Pakistan, znaš, ima Srbija, ima u Hrvatskoj, ima čak nekih developera u nekim, ono, agencija, kako bi se to zvalo, kao kod nas kad bi bilo u kovnici novca, ono, za pasoše i to, to znam, zato što su se javljali nekad na tech support case neki, ja imam klijenta u Zagrebu, dan danas, u, to je čak aplikacija, eto, to sam radio 2003. sam bio, eto, od 2003. do ovamo, ja njima održavam, to je firma koja se bavi distribucijom novina. Znaš, ono, to su ovi, ti sad imaš ovde, ne znam, treba ti svakog dana da kupiš Politika, ovo, ono, da ne navodimo, recimo, 10 dnevnih novina, svake nedelje Vreme, Nedeljnik, svakog meseca, ovo, ono, i sad ti to ideš na trafiku, kupuješ, nema gotovinski, nema ovo, nema, to je tebi realno trošak, ti to ne kupuješ da bi čitao ovako, nego to ti je posao, baviš neki analiz. I sad, ima kod nas, to se napravila ta firma isto početkom 2000-ih, mislim, ne znam kako se zove, ti to kupuješ, znači oni ti isporučuju to svakog dana na to mesto, oni imaju kafiće, ambasade, i ti to ili na početku, ili na kraju meseca, ili 3 meseca unapred, platiš s računa firme. Po ceni koju bi platio na kiosku. A oni naravno da imaju popust sa tamo, kako se zove ova, Vizm, kako se zove Hrvatskoj, nije više tisak, nego je tisak je kupljen od nekoga i tako. Mada tu nema šta više, oni se odrade nešto. To se sve svelo na manje, su imali neke zahteve koje ja nisam mogu da ispratim, pogotovo radeći za 4D, radeći za ovo, tipa ono e-računi, oni su bili račune pre. I to kad mi je trajalo ono research da radim, sećam se da sam išao na domen eracuni.hr. A posle, kao posle jedno 2 godine, kad sam ja kao, ajde da vidim da li još ima, da li mogu to sad brže, jer oni su, oni imaju problem što kupe, znači oni su radili 2003. sa verzijom 6 4D-a, znači to je ta verzija iz 96. I tek 2009. su prešli na verziju, danas sam ja njih prebacio na Unicode i na sve to, i s tom verzijom su radili do pre par godina. I on sad hoće s tim da se kači na te servise, ti SSL protokoli, to je sve ostalo na nivou onom, znači to su oni što su probušeni odavno. I niko više od tih servisa to ne podržava, ne može se kačiš, mislim. Ja kažem, ljudi, morate da
nisu teli 4D Imaforu neki maintenance da plati. Znači ti sad kupiš 4D server recimo 1000 evra, a onda svake godine plaćaš 200 evra i možeš uvijek tekuću verziju da imaš. Znači imaš, možeš sve unazad da koristiš poštu koja je sada. Znači upravo zato jer naši operativni sistemi su sada Mac svake godine novi i nešto ne radi. Znači sad onda sertifikuje 4D na tom Macu mu se ne isplati kad on već ima novu verziju 4D-a koju će da sertifikuje. On od pre 3 godine ne pada mu na pamet. Tako da, znaš, nešto će da radi, nešto neće. I Windows polako dolazi u taj, znaš, mada on ne označava kao Mac svake godine nova verzija, nego ti je Windows 11, pa oni, one stringići za ti je značenje. Tako i ovo. I onda su ostali na toj verziji 18, tako da nisam, to za e-račune. Ja odem, nije više e-računi.hr, nego je bilo e-računi.com, a imaš srpsku, hrvatsku, slovenačku zastavu. To su znači ovi isti, jedni od ovih što sam rekao. Da. Mislim, ja vidim sad da je zagonilo tih varijanti, kogod je probao da pravi svoje rešenje, manje više većina su odustala i napravila neku varijantu plugina, nekog rešenja koje se plaća mesečno, jer jednostavno preveliko je mučenje. Preveliko. I menjaju to i ti nikad nisi. Znači, ne možda isplatiš mučenje. Ja znam to kad je bilo ono što se ne baviš. Ja nikad nisam napisao klasično. Mislim, najbliže što sam u tom Don't Trade-u napisao nešto što liči na... I imam jednu aplikaciju, ovo za NGO-ove, znaš, imam jednu, koristi dva. Koristili su ovi BFP i ovde je još jedan NGO, taj njihovo, ono, znaš, grantovi, to se svede na kraju, suštinski je to slika nekog knjigovodstva, ali nije ovo naše zvanično, nego imali, to najviše liči knjigovodstveno softvera su uradio. Ti tu ne prodeš knjigovodstveni softver. Ti prodeš održavanje. Prodeš održavanje, prodeš praćenje zakti, prodeš sve. Znači, znaš, ne, to nema, tu nema to moj drug Nenad Batočanin, zna dobro s njegovim Wingsom, mi se znamo iz Sezamovskih dana još, to je ovaj, on je u tome, to ne vede. Pa moja knjigovođa, ja sam kupio Wings za nju. Ali mislim, imaš taj moment gde, ono, baš, recimo, mislim da kad je Kecman bio, da smo pričali o tome, ti sad vremenom dođeš do toga da ne znam, Oracle razvije, pošto su kupili sve što je vredilo da se kupi, razviju hardver na kome koji je storage za baze, koji radi zastrašujuće brzo, i taj hardver možeš da kupiš samo kroz subscription u okviru njihovog clouda. I u toj varijanti ti je preterano skuplji od običnog storage-a i sve to, ali, mislim, performance-wise dobiješ nešto neverovatno. I super. I treba prebaciš 5 petabajta podataka tamo sa kojima će to da radi, i to radi. To radi real time. I u jednom trenutku će oni verovatno da podignu cene toga i ti ćeš da kažeš nama je ovo skup. To se i šta ćeš deša... onda da radiš sa 5 petabajta podataka? Mi smo imali taj slučaj, mi smo sad radili, tako imamo neke projekte za ovo, znači ovaj softver što radim za Kanadu, on ide ono od menjačnice do banaka nekih, znaš, tako da ovaj, jedan od klijenata mi je Bank of Cambodža, relativno skoro pre 2 godine, i on ima, znači ti imaš nešto što se zove Oracle Banking, koje ja mislim, ono što ja, ovo sa ovim malim iskustvom, mislim da je to ono, bar 80% tržišta drže, znaš, ako ne i više. I njima je trebao, mi imamo jako dobro, zato u naš sve to se zove, ono kako se zove, Know Your Customer i onaj drugi. Imamo, ne u real time-u, ali imaš ono proveru. Znači, onaj, lupam sad, na Novom Zelandu dođe lik, hoće da pošalje pare nekom ili hoće da kupi 1000 dolara. I ovaj mu ubaci ime. I ono, ubacuje Osama Bin Laden i njemu se crveni tamo. Mi imamo ono, plaćaju dodatno ti naši klijenti, na 4 te sanction liste idemo, to je jedna, to je to KYC i AML se zove nešto. AML, tu su sad pravila, znači ti možeš da staviš, recimo, dolazi Ivan i ti šalješ svakog meseca svom, ono, kao što nama šalju iz inostranstva, toliko i toliko para. E, ti sad, Ivan je sumnjiv iz tog razloga, prati ako je, daj mi alarm, ako je recimo poslao u protekle 3 meseca više od 20.000 dolara ukupno, razumeš, tako neke stvari. E, i mi to imamo, i to su ovi iz Bank of Cambodža tražili, valjda oni da im nešto to implementiraju, i ovi su naravno, znaš ono, kad tražiš custom modul za određeni ERP, dobro došao, dobro, e, tako su im ovi, odvalili su im nešto. Mi smo tu uradili za 10 puta manje para. Prvo, ne treba im real time,
i oni su unutra u svom timu platili su nekoj Oracle firmi da im radi eksport iz Oracle-a, odnosno mi smo se čak jedno vreme ODBC-om nešto kačili, ali ne treba ni to, nego oni nama daju fajlove, mi to importujemo i onda eksportujemo te rezultate i oni u 4D-u imaju. Ne treba im real time, nego im treba ono na nivou neke statistike i da znaju. Da, reporting. I onda reporting i onda oni tamo štrikliraju tog nekog Ivana, znaš, u svom sistemu. I to je upravo to, znaš, to su ti ovaj, te stvari što kažeš kad velike firme malo... Ne, dovedete u situaciju da si ti suštinski, znaš, ja ne znam, juče pričam sa prijateljem o tome kao kako knjigovodstveni softver, oni su sad otvorili novi objekat koji dosta bolje izgleda, lepši je, novije, modernije, i odmah su se setili s knjigovodstvenog softvera da dižu cenu, ali ne ono, ne znam, inflacija 20%, nego kao značajno više, sve je isto. Da. I kao ja ću njih da menjam. Nećeš da ih menjaš. Da. Zato što to koliko su podigli i dalje smešno, a ako ti treba da sad sve postojeće podatke importuješ u nešto novo i da to radi kako treba, to neće se desi. I jednostavno, ono, to su neke odluke koje, ne znam, kako vreme prolazi, sve ih teže donosim, jer sam konačno svestan, barem delimično, nivoa komitmenta koje to nosi sa sobom, a pre sam bio u fazonu, ma šta ima veze? Znaš, kao, ja sam koristio, ja sam kao full time na Macu od, ne znam, 2009. ili 10. Ja sam 2005. 6. kupio onaj mali iBook G4 od 12 inča, koji je najsavršeniji laptop ikad napravljen. I ja sam koketirao sa tim i to je meni bilo kući da ne sedam za kompjuter. Ali trebalo mi je mnogo vremena i da se desi Unibody i da se desi onaj trackpad i sve ostalo, da kažem, e dobro, sad ja ću da odustanem od mog desktopa sa tri monitora i preći ću na laptop. Ne. I, ok, i da se desi hardverska snaga i baterija da, i sve. Da, i baterija. Ali znaš kao, dovoljno sam bio mlad da i da se predomislim, vratit ću se ovamo i sve to. Sad kad mi neko kaže, ne znam, kolega ima neku priču za posao koji je jako dobar, jako visoka pozicija, farmacija, sve super. Uslov je da se koristi Windows i da koristi neki Lenovo, čak rekao, ja ne mogu. Ja ne mogu, ja 15 godina radim, ali ja ne mogu jednostavno to da koristim kao. Pa dobro, to mislim, to je vreme, prosto ne znam zašto Lenovo, možda ima i deal neki. Da, znaš, nebitno, dobija on, znaš, dobija, ne znam, nije, neki, da. Lupam sad, ne znam, oznake, ali neki X1 Ma, Carbon, mislim, neko ludilo, to, ali... Danas je to, ja sam iz te priče otišao, mislim, mi smo ono, sam taj Apple trener, znaš, i onda pop me zove ponekad, ono, ti imaš ove MDM rešenja, sada to, znači, to više, ti u kući da radiš, boli ga uvo šta je, znači... Što kuda mi nije jasno da moramo... To je ono što ovi prodavci na KP-u kažu, samo klikneš par puta OK i nastaviš da koristiš svoj Mac. A ovi što su malo, da. Onda je to, onda, mi smo imali, kažem ti, bio sam trener, i nazvali smo epizodu Alek ja, i trenere Sherlockuju za Mac. To je ovi, za one koji ne znaju šta je Sherlockovanje, da se vratim u istoriju 90. Kad se Jobs vratio, postoje softver na Macu koji se zove Watson, znači ovaj Spotlight što sad imaš u Macu za pretraživanje svega i svačeva, Find u sistemu 7, jeli ondašnjem i kasnije, je bio vrlo rudimentaran, jeli Find i to je to, nema šta, deo imena fajla, kakav sadržaj fajla, to nije postojilo. E, onda su ljudi napravili shareware software koji su nazvali Watson, koji je to omogućavao. I prodavali ga, ne znam, $25-30. Stiže Mac OS 8 i u njemu imaš Sherlock. Ugrađeni ovaj, i ovi ljudi što su pravili Watson, znači ovo. E, tako je našao termin Sherlockovan si ovaj. Tako da, ovaj, to je najveći strah ovih iOS developera koji smisle nešto novo. Da li će Apple u sledećoj verziji iOS-a da ugradi to u sistem? A ovo što si rekao za laptop, ja sam radio, recimo, kad sam osnovao firmu, kad sam se vratio, prvo sam džoro mog tog iMac-a što sam doneo, ti možda znaš, Frleta, znaš iz Domina. Ne znaš, Domino Advertising, Dragan Frans. Aha, da, oni su kupili moj iMac za sekretaricu, a ja sam onda od tih para kupio PowerBook G3 pismo, kako se zvao. To su oni PowerBook, isto kao ovaj moj
1400S kupljen iz nepoznatog švajcarskog izvora. Ovo, to je tad bilo nov spakovan, ali ono, vjerojatno pao s kamiona negde u Švajcarskoj. Što je bilo kod nas tada tako. I ovaj pismo i njega sam koristio, znači to je laptop, a onda sam kad sam osnovao firmu, onda sam morao da kupim PC zbog e-bankinga, jeli, ono, klasika, i zbog mog, kao, ajde, sad imam PC za 4D da vidim softver, šta ću, a s Popom u tom našem raskusuravanju posle rada, to koordinacijni centar, meni je trebao neki, ja, nešto sam trebao da kupim za kod kuće, da imam kao desktop, ovo, ono, i njemu je ostao neki iMac 20 inča, ovaj, iMac G4 20 inča, lampa čuvena, tako najlepši na svetu. Tako da sam ovaj, to imao i to mi je bio, to su mi bila dva desktopa, nisam imao laptop, onda sam 2007. kupio ovaj iMac Intel, prvi onaj 20 inča, i to sam dugo radio, onda sam kupio neki, evo ja sam ga zvao, kako sam ga zvao, imao sam MacBook beli, ali sa crnom tastaturom je bio, kupio sam neki polo, čisto da imam nešto da, da, e onda mi se već, onda je postala potreba da imam laptop, onda sam preko Popa kupio, pre toga sam kupio Titanium, da, 2004. isto sam imao Titanium, da, imao sam laptop uz iMac, pa onda ovo, o laptopu i meni Apple traju 6-7 godina. Znači, onda sam kupio ono, kako se to zvalo? Mid 2010. I... Core 2 Duo neki, nešto. Core 2, da li je Core 2 Duo, da, šta je bilo, da, i 7 ide posle, ovaj, da. To je, onda smo radili, jedno. Trebalo mi je to, znači, taj iBook sam kupio jednu trenutku dok Titanium je, ono, razvodnaš da je on imao problem sa hinđovima. Zaglave se ti kad ga otvoriš, pukne, ono, i onda, da. To sam prodao jednom, mislim, iz Novog Sada, ovaj Red Rot, kako se zove, Red Rot mu username na Mac Srbiji, znaš. Da, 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 znam čovjeka. I ovaj, i onda sam ovo kupio čisto da imam, šta smo radili, jao, jeste, radili smo Konstantin Entertainment instalacija Xana, ej, time sam se bavio, znaš te Xan, to ti je Apple Storage Area Network, Apple, Apple ti ugradio za XR, imao si hardware njihov koji su zvali Xan isto, međutim, to je puklo, to je bilo sporo, mislim, puklo, to je kad je Apple je 2009. prestao XR, i to je rekao Jobs, čao, nećemo više to, ali Xan software ostao. To je onaj StorageNet, kako se zove, pa adaptiran za Mac, to ubija kako radi. To se ti zove ozbiljne videosisteme. Konstantin Entertainment je nemačka firma, to je bilo tamo iza prve sada, ne znam da li je samo sad tamo preseljen B92 ili ne, tu su imali prostor sa nekih deseta kancelarija i mislim da je gazda isti koji je bio onaj iz Nemačke, onaj Grk, imao je vlasti. Ako se sećaš, tad je prvi od tih nekih pevačkih reality je bio onaj prvi glas Srbije. To su oni radili i ono, kako se zove ona, ovo što je ova Tamara akcija, mislim da je to posle bilo njihovo, pa je prelazilo. Bio i ovaj bre, kako se zove, onaj Sale što išao po restoranima. Da, da, da. One, ali kuva, ovo bilo pa tabi. To je prvi da sam ja, onda smo držali obuku, Apple je tad još imao Final Cut server, to je ovo. I to mi je krivo što nisu ostavili, ali to je ono, gube interesovanje za to i ostavili su ozbiljna sprava. To je sad, zove se Cameo, mislim, švedski softver je sad aktualno. Zato to je ono, medija imaš, sve stavljaš. Ovo je kao baza medija koje možeš onda sa Final Cutom i premijerom da ovaj, mislim, ozbiljno sam držao obuku, čak pa mi je trebao laptop za tu obuku, sam držao operaterima. To je bilo smešno, mi ono montirali, znači taj Apple Xan i Popove macole, jeli, koje su ono neviđeno brze bile, ovaj, stoje u tom, znači diskovi, sve stoji, sad dolazi čovjek iz Poljske, ono u kontrolu pre. A mi pustili, Pop pustio, kako je svako od tih desk entra, ono montažne mesta za montažu, jeli, pustio sa Xana isti QuickTime movie da se vrti u lupu, QuickTime player, ono najobičniji. E sad, ko se iole bavio videom u HD, Full HD, to, na gigabitnoj mreži, ovaj, to Avid je radio samo na gigabitnoj mreži, znači čovjek je ušao u prvu kancelariju, ušao u drugu kancelariju, ušao u treću, ja već vidim sumnjičav, ulazi u četvrtu i ni ne gleda ovo što je monitor, ide da gleda iza stola. Ja se onako munem, rekao, Pope bre, šta gleda ovaj? Ma gleda da nije video kabel provučen, jer to ne može, znaš, ovo je išlo u realtime, znači 10 mašina vuče isti fail, znaš, zato što Xan tehnički, ajde, znaš, rešenje tako što imaš optiku,
imaš dve Ethernet mreže, imaš tu svoju public, po kojoj radi ovu normalnu koju inače imaš, imaš private koja ti je vezana samo za XAN sistem i imaš optiku koja je XAN sistemu. I sad XAN imaš računare koji se zovu metadata kontroleri, znači ako ti odu oba istovremeno, gotovo, pozdravi se s failovima. I sad on, ti kad tražiš fail, on ide po Ethernetu ovamo i pita metadata kontroleri gde mi je taj fail. I ono bukvalno sad zamisli, nisu sektori i ovi trake i šta ja znam, ali bukvalno mu kaže na tom i tom disku tu i tu ti počinje, ovo su ti delovi, on mu vrati tu informaciju na internetu, onda on preko optike direktno gađa ta mesta na onom, na kontroleru, na onim velikim dizu, ono krene da blješti i taj fail ide, znači, neverovatno brzo, znači, ljudi su stavljali, nisu se obučili da rade, znači, stavlja ceo XAN ovako ubaci u Final Cut projekat, znači, svu mediju i onda kao bira. I onda kao bira i mi kao, i ovo radi. Znači, to je posle pop instalirao na 92-ci, ne znam, ne još, na televiziji ima sad ovaj. Pa prvo, ono, kad su krenuli HD Potter, ovo, ono, to je bilo sa XAN-a. Ne znam šta sad imaju, prošao je taj ugovor, nemam pojma. Ovaj, to, i time sam se bavio životom, bavio sam se i novinarstvom, ne, i, o, Bože, kad se setim. Ovo, bio sam taj trener, znaš, mogu ti pričam kako sam postao Apple trener. Kako si postao Apple trener? Pa trebalo je popu te šeste, sedme, taj je bio Snow Leopard, rekli su, on je tad krenuo da otvara servis. I trebalo mu je, krenuo je tu priču, mislim, oko servisa i radnju, i trebalo mu je, zahtevali su od njega, ovi valjde da li zapkoma ili iz Apple-a, da ima nekog certifikovanog za nešto. A tad si imao nešto, za nešto mu je trebalo da bude, imaš certifikovano Apple Certified System Administrator. Da bi ti to postao, morao si da položiš 4 ispita. Znači, Directory Services, neki Mobility, neki Security, 4 neka ispita velika. A ovaj, i on pita mene, ajde ti to, rekao, ajde, onda smo mi ono to, polako je to za 3-4 meseca, sva 4, ja sam postao taj ACSA. E, onda je sledeći korak bio, pošto obuka za trenera je mogla, na engleskom ti je najbliže bilo jedino u Londonu, znači to moraš i to košta. London, New York, na nemačkom si imao, ja mislim, u Minhenu, i ovaj, košta debele pare. Znači, to je ono, 3000 evra, samo ono, što bi se kaže, kotizacija, znači samo ulaznica. I traje 4 dana. E sad, Ana, postaješ trener za takozvani Apple Support Essentials, to je jedna knjiga koju ti kao ono, kao iskusni Mac user, kao pa dobro. Jeste, dobro, ima tu nešto detalja, ali nije nešto, znaš, nije baš, rekao, šta bi mi tu sad radili 4 dana. I onda je APCOM organizovao u Ljubljani besplatno, to za 10 ljudi, i onda je pop poslao mene, i bilo je tu ljudi iz Zagreba, iz Ljubljane, tako, a to je ono takozvani, to ti ide ono train the trainer event, T3, oni to zovu, i ti dođeš tamo i meni nije bilo jasno šta ću mi da radim u 4 dana. Mislim, ajde, 2, ono, međutim, Apple ti je to smislio tako, učionica, svako ima svoj računar i ovaj tvoj mentor, znači taj, kako se zove, Boris, taj je sertifikovan za sve Slovenac iz Dravograda, znači za sve Boris, izvini, zaboravio sam prezime, i sedi on i ti dobiješ u ta tri dana, praktično 3,5, nas 10, svako dobije po 2 lekcije iz knjige da održi predavanje. Znaš, i to ti je ovaj, i onda on ti da sud o tome i svako te pita nešto od ovih 10, šta misli da si dobro uradio, šta misli da si loše uradio, ti tu nešto odgovaraš i ti moraš da zadovoljiš 2 predavanja. Znači, ako na jednom nisi zadovoljio, ali nemaš ti sad tu strikce ocene da ti neko kaže, nego ono, generalni utisak, a taj mentor daje glavnu reč. Ako nisi zadovoljio 2, taj petak, to je bi nama bio petak, 4. dan pre podne, ti što nisu zadovoljili dobiju šansu još jedno, neku sledeću akciju, ili možda mu tematika nije odgovarala, znaš, i tako. Ona pa se nije snašao. I ovaj, i kad to završiš, petak pre podne, i ode se na ručak, posle ručka sve se odmakne, ostaneš sam ti računar, on remote desktopom gleda ekrane svih nas, ispit. Moraš da imaš 90 i ne znam koliko posto. Pritom je ispit, ne mogu setim tamo dalje, imali smo policies and practices, znači dobiješ neki PDF,
znaš onaj suvoparan i ono, 10 pitanja imaš iz toga. Od 100 pitanja, recimo 10 imaš iz toga. Znači, moraš da odgovoriš bar na 3-4 tačno. I da sve ostalo. I možda je 120 pitanja. Sve. I imaš vreme, ono, imaš 2 sata, recimo, odbrojava ti, ti imaš ono, markiraj, softver urađen dobro. I to kad položiš, ti si Apple, znači dobijaš 2 diplome u tom trenutku. Prvo end ispit toga što si, to je se zvalo Support Essentials, tad je bio Lion već 10-7, a usput i trener za to. A ja sam onda tu moju Support Essentials su ukrstili sa one 4. Razumeš? Znači, sa one 4 što sam je dao i to je sve si Apple Certified Specialist za Directory Services, za mobilno. Onda sam ja u jednom danu dobio 5 diploma. E, tako se postaje trener. Tu sam izveo jedan trik. Pošto, ja što je ono, mislim, kako se zove, što se kaže, moraš da imaš mudrost, neko, ja sam probao da ispadnem mudar, kako se zove, bio sam dovoljno snažan, ali mislim da nije lepo ispalo na kraju, kako se kaže, ti kad to predaješ, sad ti ideš, znači, tu se tražilo da ti tu, znači, bukvalno on, ceo tvoj performans gleda, to što, možda se čak najmanje gleda da li ti to dobro znaš, to ćeš da naučiš, to što predaješ. Znači, tog trenutka ti možda ne znaš ništa o Apple skriptu, ali ovaj, shvataš, ali se gleda kako ti to radiš, da li praviš analogije sa, ja sam sve to imao, znaš, kažem ti ovaj, kako se zove, ali ovaj, bilo je ono, ja gledam, rekao, čovječe, on svakog pita na kraju, pošto ja nisam prvi dan, ja sam drugi dan tek imao moje prvo predavanje, drugi pa treći, i ovaj, svakog pita na kraju, znaš, pitate nešto, što je, znači, ja sam drugi dan popodne, znači, ja sam već čuo njih petoricu, šestoricu, znaš, i on ga pita, svakog pita, kad završi, sad kad bi morao, čime nisi ti zadovoljan, šta bi promenio, znaš, u tom tvom izlaganju, ja, ono, ubijam se šta da mu kažem, mislim, okej, okay, možda će mi pasti nešto na pamet, ali, e sad, pošto ja znam slovenački, pohorski, ja rekao, sad ću ja na slovenačkom, pošto ti možda bi režio, možda na engleskom, ako hoćeš, znaš, rekao, pa kad me bute pitao, ja ću da mu kažem, trebalo je na, trebalo je na srpsko-hrvatskom, jel i tad, pošto ono, mogu si na, tako da... I kakva je reakcija bila? Pa onako, ja kad sam krenuo slovenčko, malo su me čudno gledali, to je ono već vreme kad ja slušam podcaste, pa računam kao sad sam osvežio jezik, znaš, jer ono radi je ko klinac, ja odem kod babe, 3 meseca sam letnji raspust, mesec dana zimski gore na pohorju, znači ja odmah, znaš, dešavalo se paradoksalne scene, ja s burazerima pričam na slovenačkom, oni sa mnom ono hrvatski više nego srpsko-hrvatski, znaš, ono odgovaraju, onda smešno, reko, čekaj, znaš, samo što ja govorim ono baš pohorski, posebno to je, ovaj, to bi ti Slovenci rekli. Onako, nije baš južna pruga, ali ono... Ali kruše. Onako, kruše. E, to, onako. To je, ono da kažemo. Tako sam ti postao trener. I onda smo svake godine resertifikaciju. Izađe novi operativni sistem, platiš tih $200, 109, koliko je već bilo, i moraš da odgovoriš, to je bilo isto glupost jedna, mi nije bilo jasno, dobiješ takozvani webinar. Sat vremena gde oni, tu ti kažu, promenili smo ovu lekciju, ovako nešto ti kaže, i njih četvro ti obično drži neki ovaj onaj, i ja sad prve godine ok, odgledao to, upamtio otprilike šta je šta, možeš od kuće da polažeš, znači ono, ajde to, niko te ne kontroliše. I ja rekao, dobro, ide ti samo ono vreme, znaš. Kasnije su poslednja dva, se mora da idem kod popa u trening centar, pa da se nakačimo, voucher, sve ono snima i ovi neki indus te snima. To je bilo onako baš, nema šta mu tražiti da mu okrećeš kameru na laptopu, da vidi prostoriju. Dalje, prazno, onda je video projektor, a, skinite to. I ovaj, kako se zove, i onda dođeš i onda imaš, recimo, 120 pitanja, 10 pitanja policies and practices, ovaj, i 10 pitanja iz tog webinara. I onda je pitanje, jedno pitanje, gledam, reku, ne mogu da verujem da ovo čitam. Kakvo je boje košulju imao Robert?
Kao da si ti stvarno dva taka glupa pitanja. Ovih osam je kao iz toga što su rekli u ovoj lekciji smo ovo promenili, ovo, znaš, ovaj primer izbacili, ovaj, to ti je resa. I onda čekaš da vidiš da si moraš da imaš tih 90 i kusur postoji. To je to onako, nije naivno, znaš, jedino što je bilo, kod, e, ovo kad te snima, onda su smanjili malo na 85, znaš, kao računaju ipak, znaš, mislim, pazi suluda pitanja, da li je bila karirana košulja, ili kako se zove, ko je pričao o ovome? Znaš, ovih znaš, pet koje vidiš stalno. Da, ali... je, sad neko od njih jeste, ali ko je sad pričao o tome, ono, ajde, posle drugu, treću godinu, već, znaš ko je, ono, već si toliko imao, znaš ko je nadležan za sve, onda su i prestali to sa košuljama i to. Koje da je bilo. Da bi nas onda šerlokovali samo u jednom trenutku su dali onom, kako se zove ova velika nemačka firma za LearnQuest. Njima su dali to umesto ovome i polako i onda već nije bilo ni mogućnosti da se resertifikuješ. Mi smo držali još neke kurseve pop, ja tako ono, kao je možemo, možemo, ima neki Russell, evo sad je bio u Omanu, on je držao neki, vidim ga, stavio slike, pratim ga, on je trend, trener jedan drugi. On je držao popovim serviserima, on je jednom organizovao trening servisera u Srbiji, pa su došli ono iz Poljske, iz Izraela, iz, ne znam li bi iz Brazila, ali kao me osim. I ovaj, Rasel je držao njima predavanja. Znači, tako da je ovaj. To je interesantno ono, ali eto, ubija Apple to, te ozbiljne stvari, te ne znam zašto. Taj deo mi baš ono, mislim, nije jasno. Znaju oni šta rade, očigledno je da znaju šta rade, ali taj moment gde, znaš, u trenutku kada ja krećem da imam neku potrebu s vremena na vreme za videomontažom, šta mi u tom trenutku bilo najlakše? Najlakše mi je bio Sony Vegas. I ja sam to naučio, sve što mi treba, i efekte, i sve super. Da prelaziš na Mac, kao šta ću, kako ću, a, ok, kao Final Cut, Final Cut. Užasno komplikovan. Oni to ima sve što treba, ima mnogo više nego što treba, ali kao užasno komplikovan. I onda, brate, gledaš kako prolazi vreme i kako, ne znam, pet godina kasnije Final Cut je toliko pojednostavljen sa interfejsom i sa svim ostalim stvarima da je sad na nivou iMovie. Da, da. Nije baš, ali... Nisam ga pokrenuo, nemam ga, ne treba mi. Mislim, znaš, ali kao... Pričamo o nečemu što je bilo industry grade software koji su koristili za sve ozbiljne filmove, da. Koji je jednostavno ništa samo iščezao iz te priče. Final Cut 10 i to je. Pa isto ti je ono Logic, znaš, ja montiram naše podcaste i ono od osjeti. Klasičan, ono, meni linearno, to mi je tako logično. Sa jednom startu onaj Logic. Isto. Ja nemam predstavu što ti moraš da si radio u studiju, da znaš to sve. Znaš da si ono ozbiljno radio, ko batali ovo. Nama je Ogi montirao epizode u Logicu, pre, onda smo mi onda, mislim, mi smo krenuli onako optimistički kao gosti, ovo, ono, onda smo počeli se snimamo od kuće i tako i kućna radinost i guramo dalje, tako. To je to, mislim, ne znam. Ali, ovaj, kažem ti, nema tu ovaj, Apple to gura. To je što se trenerska tiče, posle. Znači, nisam održao obuku jedno 3 godine nikome. Išao sam i u Sarajevo, to što ti trediš, držao sam obuke tamo, pošto je taj Popov kolega vlasnik, onda praktično Sarajevo postavila učionica Beogradskog trening centra u Sarajevu, jer je vrlo teško dobiti da si ti trening centar. To kasnije, kad su oni hteli, to bilo praktično nemoguće, jer tad već Apple krenuo u ovo i nije ni davo. Znači, u jednom trenutku je to nešto rebrendao, ostali su ovi koji su kao bili aktivni, ove sve pobije ostale. Dok smo se mi još držali, dok sam držao jedno 3-4 puta u Sarajevu, po 3-4 dana to obukicu i tako. Mnogo priče je još ne ostalo ispričano, ispričat ćemo ih u nekog od narednih epizoda, ali ono što bih hteo da te negde pitam za kraj ovog snimanja, jeste taj moment, nedavno sam vam slao to jer sam pisao taj priručnik o podcastima, pa sam vam slao upitnik koji ste rešavali u epizodi. U live smo. I dosta nekih bitnih stvari ste tu prošli i rekli, jedno od njih je, ono, snimate podcast skoro 10 godina. Da, u decembru će da bude 10. Vi ste neki odrasli ljudi koji imaju ozbiljne poslove i ozbiljne obaveze i snimate podcast 10 godina. Zašto je tebi podcast važan i šta ti je doneo? Pa doneo mi je, onako, ajde, znači kažem, klasičan hobi. Nije to hobi.
mislim, jeste u smislu finansijskom i nismo zaradili, naprotiv, košta me, znači ja sad imam dva Yeti mikrofona, dobio sam na poklon jedan Rode NT USB, imam taj audio tehnika što bruji negde u ovome, jedan sam poklonio, ovaj Snowball, znači ovaj, košta, nemam ono, niti nam je ideja bila, mislim ono, ako se desi, desi, naravno, kad kreneš, znači, ali nije nam ideja bila da mi nešto, meni je ideja što ti kažeš da ispričam neke priče, vezano za ovo, a da opet bude tu neko ko će malo da me kontroliš, jer strašno je teže, ja sam slušao jedan, zvao se, Mac je bio podcast, Sean King, kako je se, on je čovjek sam, po dva sata pričao, meni ono je, ja ono ne znam kako bih mogao. Ono, ludak u crnu kutiju, što znaš, to je ono meni, ovaj, tako da mi je bilo ono interesantno, i nama je to ono neki ventil, znaš, malo spremaš se tu, toko, ne uzima to mnogo vremena u smislu, znači mi imamo neki Slack kanal, ono Slack, gde mi to, znaš, Alek ubaci link, ja ubacim link, malo možda nekad prodiskutujemo, tu su neki od ovih naših gostio što su bili, pa neki ovaj Čika Kosta što je Tidal iz, iz Norveške, ovaj, ubace komentari, ali uglavnom mi tu ovaj, govori šta ćemo u sledećoj epizodi, pa se to sad nakupi, nekad je to kratko, nekad ništa, ali naravno koji svako ko ti ja, znači odeš u neki efe pa pričaš, znaš, ono, naša najkraća epizoda je, mislim, bila 49 minuta, imali smo ju po 2,5 sata, znaš, ovako, pričanja o nečemu, ali uglavnom skupimo te tematike i onda dođe taj dan kad snimamo, obično je to sad u poslednje vreme, zavisi od poslova, ali jale koji meni nekako dobra petak, oko 6, mi to sednemo, ako smo tu, či mi već od ne znam koje epizode snimamo tako što ja sedim kod sebe ili sedim u Sloveniji ili sedim u Grčkoj, ponese mikrofon, on sedi u Beogradu, sedi u Pirotu, gde je još bio, bio je u Istri, isto ponese Yetija ili nešto i onda se mi FaceTime-om čujemo audio, ovaj, i koristimo onaj audio hijack, ovaj Apple Mac, software za Mac, koji je fenomenalan, grebuje iz svega i sad ja snimam recimo svoj audio i snimam njegov audio, on isto tako snima svoj audio i moj, što dobro dođe kao backup nekada, ovaj, kad se nešto desi, onda on meni pošalje svoj audio file i ja to ubacim u Audacity, izmontiramo i koristimo onaj, kako se zove, ovaj, od Marka, ovog, što pravi Overcast, ima Firecast ili Forecast se zove, da ubaciš čeptere i ovo, ono, eto, to ja uradim malo onako. Ubacim čeptere i zaberem neki naslov od nečega što smo, što smo govorili, kao poput taj i trenere Sherlocku, zar ne, je bilo naslov te epizode. I tako to radim i to nam dođe, kako, znači, ja bukvalno sad sam došao u fazu, pogotovo kad namestiš to, ono, mikrofon i to, ne menjaš svoj setup, znači, ja ne moram da proveram, jedno gledam gde sam kino, gde sam pomerao, gde sam udarao, ko sad ovo, ručku ili nešto, znaš, pa onda to kao obrišem, ali manje više mogu da pustim, znaš, mogu da pustim audio, da mi montiranje audija od sat i po ne traje sat i po, nego 45 minuta, recimo, i tako, jer nema potrebe, znaš, usput kucam te time. Ovaj Forecast ima problem da ne može da uveze, on može iz Logica da uveze XML tagove. Tako da džaba ja u Audacity-u stavljam ovo, nego ja to zapišem u BB editu, ovo, naš Mark i to, što je dobro, loše, moraš da paziš, znaš gde je, znaš, ne možeš baš da pustiš 10 minuta, nego preskočim 2 minuta, aha, dobro, pa slušam Alek, onda je Alek kašlje, čekaj njemu da obrišem, jer ja znam otprilike gde sam ja, ali ne znam gde je on, i tako, tako da ovaj, to traje, eto, to petkom, sad dva što snimamo, nekad mi pričamo pre toga, pa se zapričamo po sat vremena, kao u čoveče, imam Zoom u 8:30, ajde da ovaj, znaš, pričamo ono, ko je šta radio te nedelje, gde je ovo, gde je ono i tako. Ovaj, tako da ono, družimo se preko podcasta ukratko i to onda objavim, Simplecast koristimo kao, što kažu, platformu, jeli? Ovaj, kažem, to mi uzme u te dve nedelje, ajde, kažem, sve to sam sabrao, nek uzme u proseku 4 sata, 3-4 sata, koje ono, eto, lepo popunim sa nečim se zanimam, naš, ne gledam televiziju, ne gledam vesti, sve više me nerviraju ove Vogue serije, znači ne mogu ni to da gledam više, znači pazim šta ću da gledam, ne mogu, počnem da gledam neke domaće, pa onda tu krenu s nekim glupostima i tako. Ovaj, znaš, i onda gledam, biram šta ću da gledam,
na YouTube-u slušam podcaste koje slušam i tako to mi je. Ono, bavim se nekim drugim stvarima. Posao, sin, žena, to mi je prioritet. Tako da mi ovo dođe malo otklon od toga, znaš, malo odiš u nešto drugo. Mislim, vaš podcast, Infinitum, još jednom ću pomenuti za one koje zanima, kojima je ovo bilo interesantno što smo pričali, što ćemo još pričati, je upravo ono što ja ljudima kažem da bi u osnovi podcast trebao da bude, a to je imaš mesto za stolom za kojim sedi i razgovaraju dva interesantna čoveka. Ne možeš da ih pitaš ništa, mislim, možeš da ih pitaš naknadno, ne možeš da upadneš u taj razgovor, ali, ono, sediš u najzanimljivijoj dnevnoj sobi na svetu. Da. I kroz sve to što pričate, znaš, ja sam tehnološki entuzijasta koji se bavi tehnologijom i imam background u programiranju i radio sam i, hvala Bogu, ne radim više zbog mog mentalnog zdravlja i zbog klijenata, ali, ono, na toj nekoj product strani, project strani sam već dugo i mnogo volim da razumem širu sliku. Mnogo volim da razumem nešto o čemu realno jako je teško da znam dovoljno ako ne pratim 50 izvora koje ću onda da analiziram i da to... A vi ćete to da uradite za mene. Sažveće ti neko ko... Da mi prepričate tih 200 knjiga i tih 40 godina iskustva. I onda ću ja da dobijem nešto gde ću možda nakon toga da imam potrebu za dodatnim istraživanjem. Ali, ono, vrlo usmerenim. Da, to je. Pa, nešto, tako i ja slušam podcaste. Znaš, pa biram, znaš, neke što sam slušao više ne slušam, jer nemam, znaš, pa ja više ni ove tehničke mekove, da li slušam jedan. Jer nema, znaš, i Apple se promenio, i situacije se promenio, i podcasti su se promenili. Taj Dan Benjamin, ja ne znam da li može da živi, ne od podcasta, nego živi od ono, on ima onaj Fireside, kako mu se zove, kao Simplecast, on je svoj napravio. Ovaj, mislim da od toga živi, mislim, to je, znaš, on je počeo, to ja sećam, slušaš ga, ono, talk show Gruberov je počeo tako kod njega na mreži. Znaš, to je ono, podcast mreža, to kad ti dođe Miljan pa mu reci, vi treba mrežu da napravite, a ne na istom, ali dobro, svako radi kako misli da treba. Oni su posebni. Posebni, da. Ovaj, e, on je imao mrežu i talk show je bio tu i seća se njih dvojica, znači sede u sobi i to je ono podcast kako je bio, znači sediš, nisi lično prisutan, nisi prisutan, ne srećeš se jer ni ne možeš nekad, znaš, zamisli, pa Alek i ja da ne snimam ovako, ne bi snimili jedan, dva, nema šanse mi da se, znaš, dolazi on kod mene, čak smo snimali u moj toj rupi dole, što je zovem rupa, moj kao ofis, zajednička prostorija u zgradi, čak smo i tu snimali jednom i onda smo posle toga rekao, pa daj čoveče, čemu to, znaš, kad smo dobili, kupili Yetije i kupili audio hijack, pa ovo je, znaš, možeš odakle hoćeš i... Mislim, to je, znaš, što podcasti se menjaju. Znaš, ja sva razumem ljude, mora se monetizuje, mora sve, to je to. Samo dok imaš RSS feed, ti si za mene podcast. Drugog I vidi, mislim, dvoje ljudi koji se dobro poznaju mogu da rade ovo što vi radite. Dvoje ljudi koji se dobro poznaju sa gostom, mnogo teže mogu to da rade remote. Ja nikad nisam hteo da radim jednu remote epizodu iz prostog razloga što meni važno da se ti i ja razumemo i da ti imaš poverenje u mene. To ne možemo da napravimo na Zoom. Možemo ako se znamo 20 godina pre toga da snimimo na Zoom. Ali mnogo ograničava i jednostavno ne želim da razmišljam o tome. Mi smo imali jednu ili dve. Bio nam je ono, mislim da je korona bila, ja sam bio u Mokrinu, ovaj Miroslav što je radio u iStyle, kako se zove, Petrović. S njim smo imali i ko je bio još jedan, neko je još bio, ne mogu setim, tako, ali ono što ti kažeš remote, ne, pa ne znam, znaš, to je sad, eto, to je sad izazov, ja ne znam kako tog Drageca Gajskog da dovedem, to on isto živi po Istri, putuje, ne možeš ga navatati, znaš, ovaj, ali on mi je ono ostao kao nedosanjan san, još jedini gost koji bi, kao jedini gost koji bi... Odete na jedan vikend. Pa to bi bilo, znaš, možemo kad je on, ako je on tamo i Alek letuje, pa da odem i ja i onda da se negde montirao. Mislim, evo da pomenemo već i Mikija koji u poslednje vreme na LinkedInu piše te neke vrlo interesantne stvari koje nisu, evo šta je izašlo, nego evo šta znači to što je izašlo. Da, da, to je. I šta je end of life, i šta, jer kao, prate, treba da znaš takve stvari ukoliko te zanima. Jest, kako šta da kupim, kako da kupim. To i mi se, pogotovo ono sad radi iz ličnog iskustva, ja kad sam prošle godine kupovao ovu moju
zver što je ovde u torbi. Znaš, krenuo sam s jednom idejom, na kraju sam zbog celog ovoga završio s drugom, znaš. Tako da moraš ljudima da kažeš Mada danas u Apple-u, ako ti nije dovoljno neki iPad, ne možeš, znaš, znači, konzumiraš iPad ko što ga ja uposlijem, neko zumiraš kao ono... Viewing device. Viewer, čitanje knjiga i to je uglavnom, znači ništa ne, ono, ne otkucam čak ni e-maila njemu, ubeć dugo. A ranije sam imao i olovku i, znaš, i kao sve, ali onda, pa ne znam, 90% ljudi, ono, ova R15-ica, Vidi, nije postojala kad sam kupio, da je znači, postojala, je... mnogo bi teško bilo prelomiti na neki pro. Mislim se, znaš, to nema, ono, samo uzmi to, bar 16, nemoj 8, nemoj one low, najniže, nego 16 i storage 512, nemoj da, i to ovo dalje. Storage je mnogo manje problem, uvek možeš eksterno, se organizuješ, platiš cloud, misliš, da sad već zavisi zašto šta radiš, ali pazi, i za moj posao, da nemam ovaj drugi posao, jer ovaj drugi posao, to Amerikanac, Škotlađanin, policija u Amanu, tu moram da radim u Windows virtualnoj mašini. I onda mi treba stari Intel laptop za to. Inače, sam uzeo isto što sam mislio da će mi trebati, to 64 giga. Meni bi, za taj posao što radim za Kanađanina, R15-ica sa 32 giga rama i 512 diskom sasvim dovoljno. Ne, uspeli su da naprave, ima mnogo toga što bismo zamerili, jel? Da. Ali uspeli su da naprave to da najjeftiniji uređaj koji uzmeš, ono, Air M1 je... Da, to savršeno, da. Preko 95%. Da, ko nema para i to, za to, ovo što imaju malo više i žele dugoročnije, R15, ne bih razmišljao uopšte, to bi mi bilo izbor. I kažem, kada traju, meni traju, kažem ti, laptop i 6-7 godina. Ja obično to gledam kao 3 godine kod meni, 3 godine kod nekog. Da. I još on 3 godine kod nekog trećeg. Mislim, i kupio sam ovog zato što sam znao ovaj moj i7 iz 19. ne može ovaj, ne može Sequoia, može Venturu najviše, znači nije mogo ni ovaj, kako zove, pre Sequoia, skada imao za... Nikad Sonoma. Sonoma, nikad se nisam upgradeo na njoj. Na ovom je Ventura, na onom je Monterey. Još da, ja sam čekao da se vratim sa puta da bi radio sad. Update svih uređaja. Da. I to se promenilo, znaš, u ovim, to kod poslednjih te godina, kod treninga i svega, moraš da pratiš šta su to sve uradili, ubrzali, kako se instalira. Recimo, sad nema svrhe, ja sam ranije, mislim, držim tu navik uvek, jer sam naviko pa mi je brže, ali recimo, držim posebnu particiju, jeli, na koje sistem, posebno gde su mi podaci, tako da kad ono, nešto zeznem kod upgrade-a sistema, podaci nisu nastradali, i drugo, kad radiš nešto drugo, hoću nazad ili napred ili da probam neki sistem, ne dirnem te podatke, jer ti kad, recimo, sad ide Sonoma, a ti si na ovom, sad ide ovaj Sequoia, a ti si na Sonomi, ti ako startuješ mail na Sequoia, on će nešto interno da promeni i nećeš moći se vratiš s mailom na ovo, tako da to moraš da paziš, ali teo sam kažem, imao sam posebnu particiju koju kloniram na eksterni disk pre svakog update-a, tako da ako nešto se desi tokom update-a, ja sam tih sat vremena koliko mi treba da formatiram disk i vratim klon, mada to sad sa ovim snapshotima već dugo ne moraš da radiš, to bi mogao teoretski da vratim, nego neću, naviko sam ovako i to. Oću, kažem, i to se menja, znaš, tehnologija da ti to, znaš, ono, naše održavanje, ono, ranije šta sam ja sve radio dok sam se, u tom prethodnom životu, dok sam se bavio, 90-ih sam nosio, ono, zip drive-ove sa ovim sistemom, onim sistemom. Fioka sa hard disk. Eto, onda posle ovo, sad imaš ono male ove eksterne, ono... SSD-ove. Koji rade kao zmanje. Da. Ja sam kupio nešto smešno pre par godina, 10 gigabita je ono, tu me dođe Thunderbolt 2, jeli, kućište za $16, stavim njega 1 tera SSD, to mi je ono virtualne mašine s toga, diže, bez problema. Kuda ono, Menja se, drastično. Šta će biti još kad prođe 6 godina? Vidjet ćemo svakako ovaj prelazak na Apple Silicon koji se desi već sad dobrih 3 godine. Da. Ono, baš se odskočilo u odnosu na sve, drastično. Da, ko kad se iPhone pojavio, pa ono, jednom. Sad malo stižo, nije još to vidimo, ovi su kao bolji je Surface, ovi sad i oni idu naravno, to će manje više. Pa juče sam čuo trač da će Nvidia, hoće kupi
Ne, Qualcomm će kupi, ko će kupi Intel? Neko je nešto ono, da, to, tako da menja se. Nek su živi, zdravo. Ništa nije večito, znaš, tako to. I taj Apple bio je na ivici bankrotstva, pa je postao najvrednija kompanija na svetu, što ne znači da za 5 godina, znaš, to sad bankrotstvo neće doći tako brzo, ali može da im se desi, pogotovo, znaš, malo su mi se ulenjili, malo. Pa, ide dosta više na safe varijantu sa svim, ali, znaš, onda se desi taj skok sa Apple Siliconom, gde jednostavno... Ali pazi, to je planiran skok koji je, ovaj, to je, znaš, to je ono, sad, ja nisam od onih koji kaže, e, da je Jobs živ, znaš, nekako, ali to sve je još za njegovog života projektovano, znaš, planirano. Sim, ono, znaš, moguće da postoji nešto sledeće. Ja se ako nadam, ne postoji negde, postoji sigurno... Pa neko će da ima, pa nije, znaš, ja sad u fazi, ono, sad, mislim, toliko toga rade da, ono, na šta bi sad menio, znači realno posle veliko godina, šta ću sad? Znaš, a ne sviđa mi se u koju se korporaciju Apple pretvorio nimalo, znaš. Pa dobro, ali znaš, taj hardware je superioran u svakom smislu. Meni kad neko sad kaže ono, imam neograničen budžet za PC laptop, ja kažem, brate, ne znam šta da kupiš. Pre 15 godina sam znao da ti kažem, idi uzmi Sony Vaio, bit će najlepši i trajaće 10 godina, imaćeš savršen hardware. Sad, ne znam, i znam primere baš za te neke ono X1 karbone koji su koštali po 2-3 hiljade evra, kao menjam četvrtu tastaturu. Mislim, znaš, taj IBM, sad Lenovo, taj IBM je bio poznat po tome što uzmeš i prospeš litar mleka i ono prođe kroz njega i nigde ništa se ne desi. Napraviti, sad ne mogu napraviti izađe tastaturu. Izađe sir sa druge strane. Ali dobro, mislim, naravno, svako ima svoje navike i sad imamo dovoljno godina svi da sve što podrazumeva promenu tih navika je katastrofa. Katastrofa, da, to je. Miki, hvala puno. Molim, nema na čemu. Nadam se da vam je bilo zabavno i interesantno kao meni. Počnite da pratite Infinitum i ako imate neko pitanje i neku sugestiju, pišite nam. To bi bilo to za ovu nedelju. Dajemo Mikiju malo da se odmori, pa ćemo da nastavimo za par meseci sa nekim narednim epizodama, jer je ostalo još mnogo neispričanih priča. Hvala vam.